Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Bojan Savić, on je administrator Facebook stranice Dizelmanija i osnivač organizacije Građanska patrola. Bojane, hvala ti što si naš gost. Hvala i vama što ste me pozvali. Ovde naši gledalci će imati priliku da vide, ti si najveći kolekcionar predmeta iz 90-ih, sigurno. Nisam jedini, ali ajde kažem tako najveći, zato što sam imao tu sreću da mogu da nabavljam dosta tih stvari i toga svega. Ali ima još ljudi koji se bave time. Ali ti zaista imaš svašta. I dosta ovih rekvizita koje ćemo pokažemo gledalcima, ti danas faktički, pošto ih jedini imaš, iznajmljuješ. Da. I čak su i neki spotovi koji postoje, koji se vrte na YouTube-u, zahvaljujući tvojim, pre svega, trenerkama, dobili taj trag 90-ih. Jeste, autentičnost. Pa jeste, da. Opet kažem, znači nisam jedini, ali sam, eto, tako sticajem okolnosti, ušao u tu neku priču da sam ušao na televiziju, je li tako? Znači, eto, desilo se 2013. godine, još to je bilo. Jedan drugar me zvao koji je imao kontakta sa prvom televizijom, kaže, snima se emisija Dosije i kaže, treba im trenerke da se radi, hoćeš da radiš. Hoću da im kontakt i to je to. I javio mi se Mašan Lekić, pitao šta, kako, šta se dešava. Ja sam mu rekao da imam stvari i to sve. Došli su, pogledali, oduševili se kad su vidjeli. Nisu vidjeli nigde da ima to negde neko. Imaju u nekim tako fundusima gde se neka snimanja razna, na primjer, za druge neke produkcije, ali to su, ono, imaju po neki komad koji je to otprilike jeste ili nije ili liči i tako dalje. Ja sam imao baš konkretne stvari, znači ono, ozbiljne stvari i to je to. I dogovorili smo se da radimo, počeli smo da radimo, posle to proširilo sa jedne epizode, sećam se da je on proširio scenarij na 3 epizode, jer mu se sve to svidelo, pa je slušao razne priče, pa smo nešto pričali zajedno. Uglavnom, to se proširilo dosta. I onda sa tim, u stvari sa tom emisijom Dosije se i proširila i kolekcija, jel tako? Znači ja sam radio sa njima i sve to što sam zarađivao, jel tako što se kaže od njih, i ja sam to sve ponovo ulagao u kolekciju, jel šta je bilo tu fora? Mi imamo glavne junake koji treba budu nekim garderobama, znači da bude kako treba, na to mora bude firmirano, jel tako? Znači to su bili ipak ozbiljni likovi, Knele, Giška, Arkan i tako dalje, ne može se pojaviti u bilo čemu, jel tako? I sad je to trebalo lepo obući, znači trenerku drugu. Imamo taj vremenski protok kroz epizode, znači ne može jedan isti glumac da bude u jednoj istoj trenerci sve vreme, znači mora da ima ono, različite radnje, tako i sad ja sam morao da tražim te trenerke, znači onda nema čim dobijem prvi onaj honorar i to sve, ja odmah, znači pijace, buvljaci, preturam tamo, tražim, nalazim, znači i onda sam donosio da bi mogo da imam sve više, zbog toga se i kolekcija proširila. E, onda je to trebalo, sada daj kožnu jaknu, pa daj trenerke, pa sad treba i košulje, pa treba i za druge statiste, bile su scene po 30-40 ljudi u sceni ima. Znači imamo glavne likove koji treba budu bolje obučeni i imamo one sporedne likove za koje treba da imamo one kao malo slabije trenerke i tako dalje, koje nisu baš, ili neku garderobu koja je iz 90-ih, koja nije nešto specijalno, čisto da popuni kadar u pozadini. I meni sad se javila potreba, ja nemam stvari, ja moram to da nabavljam. Ja sam bukvalno godinu i pol dana dok sam to radio, znači non stop nabavio, ja sam toliko nabavio stvari da sad ja bukvalno ne znam gde ću i šta ću po kući. Moram jednu celu sobu, veličine ovog vašeg studija da sređujem, da bi napravio da bude to kao fundus, da tu budu sve moguće stvari, da ih više ne tražim po kući gde mi je šta. Desi mi se, prođe par meseci, otvorim neku torbu i kao, evo mi je ova trenerka ovde, nisam, ne znam, zaboravio sam na nju. Ili neki komad tamo garderobi i tako dalje. Zanimljivo je ovde da pokažemo gledalcima kako izgledao Gucci. E, ova, da, to je tamo što kažu kao Knele trenerka bila. Misli, taj fazon, te šare i to sve, to je 90. 91. godina model. I to nju je nosio Miloš Kičković, frontman grupe Mortal Kombat. On je nosio u spotu za pesmu 90. Znači, baš je nju nosio. I to je ta trenerka koja je aktuelna bila tada i slični modeli isto koji su bili tako šareni, naravno to se nosilo raskopčano, išle su kajle onako i to sve. I to je ono što nisu znali, na primjer, na snimanjima, kako se zove, svi su mislili da treba da se zakopča trenerka pa prebaciš kajle preko. Nijem se jedan došao, rekao, šta radite to, pa to je smešno, be to nose tako oni čavsi iz Engleske, nismo mi taj stil, kod nas je bilo raskopčaš, raširiš, pa staviš kajlu da se izbaci sa unutrašnje strane i uvučeš i tako dalje. A ispod nema ništa?
Pa ne, ima, ispod nema ništa ili bude neka majica ili nešto, zavisi kako kad. Mislim, to je bila moda tada. To se nosilo bukvalno kao detići su svi bili. Šareni, šta god otiš, obučeš, to je to. Bitno je samo da je bilo firmirano. Znači, gore mora bude neka dobra trenerka ili neka majica. Farmerke mora budu ili replay ili da budu dizel ili tako dalje. Patike dole mora da budu, znači, obavezno neke 90. Evo, ja sad nosim model iz 90-ih, ovaj Reebok ventilator, pošto ja najviše volim Reebok brand. Oni su meni, po meni najbolji. I, ovaj, tako da sve to moralo da bude ukomponovano u brendovima. E, a sad boje i to sve da treba se složiti, to sad više nije toliko bilo bitno. Samo kad pogledaš jednu trenerku, vidiš da nema toliko slaganja boja. Nema. Nema pravila nikada. Nema pravila, šta je ova trenerka za koju si me ti konkretno pitao, sad ću da izvadim. Da, to je inače trenerka koje se sećamo iz onog filma, vidimo se u Čitulji. Jeste. Da. Nosio je Bojan Banović omutano oko ruke, pa kad su išli da se slikaju tamo da, i tako dalje. Da, išli su da se slikaju kod Šljukinog Poršea. To je ta trenerka iz tog vremena. Mislim, nije ta konkretno iz tog filma, ali je to taj model, bukvalno identičan model. Tako da, eto, imao sam sreće da je nađem, i to je bilo na Buvljaku, negde visila sa nekim starim stvarima. I ovako prolazim i gledam, rekao, da li je moguće da ovo nalazim ovde. Odmah sam i uzao, nisam ništa ni pitao, znači naravno uzao sam i to je to. I tako masu stvari sam ja pronalazio negde i spasavao, znači donese kući, malo ti renderi se istegle, te gume, to je jedino što može se desiti njima. To je kvaliteta materijala. To se tada pravilo da bukvalno traje, jer ti si to plaćao, na primjer, sećaš se kako je bilo tada u to vreme, te trenerke su koštao 200-300 maraka, tako bilo. Ti kad platiš to, evo vidi se kvalitet i nas. Koliko je to plata bilo tada? Pa mnogo. Mislim, ajde, ako bilo, računamo tu 91. 92. odnosno 93. kad je bila ta najveća kriza, ono, svi su pričali tamo, znači 5 do 10 maraka. 5 maraka oni koji imaju neki običan posao. Moj otac, na primjer, koji je radio u nekoj građevinskoj firmi koja je bila malo bolje plaćena, imao je 10-12 maraka, zavisi kao kad. A ova trenerka, ne znam, samo gornji deo ili gornji donji 300-350 maraka. I onda sve je jasno. I kad se neko pojavi u toj trenerci i još malo zlata, ovo ono, nemaš ti njega šta da pitaš, da li on šta je on, je li tako? Samo se skloniš sa strane i to je. Da, a zanimljivo se i ove trenerke, evo ova trenerka Juventusova, niko da. Ne bi verio, dakle, crveno-bela Juventusova trenerka, da. Ima ih više, ne, svi su naučili na onu Danone jogurt, što smo im izvali trenerka, to je bila ona crna dole, pa je gore bila kao plava sa belim i piše Danone na njoj. A ova Juventus ima crvena, bila je i zelena i bilo je još nekoliko varijacije, to sve, ali to je kapa, to je ona marka stvarno koja je popularna. Jest, kapa. Ja sam imao onu Robe di Kappa trenerku isto, baš su bili onako dosta na dobrom glasu. Jest. E, i sad u tome što danas ljudi kada vide ove trenerke, se kao, eto ako ti sad kaš, imao sam ja. Znači, nema veze, prošlo je to vreme, ali se nekako sa nostalgijom sećaš toga, tako. Bilo je loše vreme, bile su sankcije, ali to je bilo samo kod nas. Za ostatak sveta 90. su bile najbolje, ali tako, tamo nije bilo rat. Jer tako bilo? Znači, bilo je dobro vreme, odlična bila muzika, garderoba, isto bilo tako šarane i tako dalje. Evo, danas klinci nose ove trenerke iz bunta. Znači, obrnulo se. Nekad su pričali, znaš, ono, 90. su šabani nosili, indijanci, oni što se širili i tako dalje. A sada imaš klince koji su protivnici ovog novih trendova i koji baš zbog iz tog revolta prema ovim uskim stvarima i garderobi nose trenerke. Ja sam, eto, u nekoliko prilika pravio i dizel žurke, dizel manija žurke, koje sam napravio bukvalno u stilu 90-ih. Znači, radio sam sa rasvetom iz 90-ih, muzika isključivo 90-ih, samo oni najstroži hitovi, što se kaže. I, i onda su ljudi dolazili u trenerkama 90-ih. I kad uđeš u jedan takav ambijent, ima i na mojej Facebook stranici Diesel Manija, ima tih videoklipova sa žurki, gde se vidi da klinci bukvalno viču, skaču, no, uživaju u tom pojedinu. Došli su da se zezaju tu i obuku te trenerke, došli su kontra ovome što se danas deša, ovim drugim klubovima i tako dalje. Jel nose upasane trenerke? Pa da, obavezno to. Neko ne, neko da, kako ko, ali uopšte nije bitno šta je, znači da li će onda dođe da buče, znači na golo telo, da li će ovako. Njima to uopšte nije bitno, znači bitno da obuku i da dođu na tu žurku i da uživaju muzici iz 90-ih. I što je najveća fora, dosta njih dolazi, dođu sami.
Dođu sami u trenerci i tu nađu, znači, društvo i se sprijatelje se sa ljudima i svi zajedno tako pevu i tako dalje. Što je sušta suprotno s drugim klubima gde se pobiju tamo i šta ja znam, napiju se pa ne znam šta će sa sobom. Ovde se ljudi vesele, imaju taj neki nostalgičan moment, svi su šareni i veseli, ne može se desiti da dođe do neke gluposti. Ja kad kažem ovima iz obezbeđenja, ovi kad dođu sa trenerkama, njih nemojte da dirate. To su dobri momci, vidjet ćete, znači on je došao da se zeza, nije došao pravi gluposti. Oni klinci što nose one jakne dugačke sa onim džepovima sa strane, namršteni mutni, njih pretresite, to su ko zna koji ili koji ono, dođu tu, oni kako se zove, padobranci i tako dalje. Tako da nema nikakvih problema što se te strane teče. Ima ta neka određena grupa ljudi koji to vole i nose, iako su se rodili u to vreme. Jer slušaju priče roditelja, razumeš? Znači, slušaju priče kako je nekad bilo, ljudi, roditelji pričaju sa nostalgijom, e, desio sam ovako, nosio sam ovo, e, šta sam ja radio, i onda oni to slušaju i onda oni to pokušavaju da kopiraju, jel tako, neki svoj fazon, koliko mogu. Onda pitaju mene, e, Boki, brate, znači, šta ovo, kako ono, kako se, sam pitanja kako da se zaleže na italijanku. Ja sad sedim ovako, razmišljam, e, ja sam to zaboravio, ja se tako isto češi dok sam imao kosu. Ko nije? Ko nije? Da. Pa da, to je to. A s druge strane, i ti opasni momci, rekao si, dakle, njih su nazivali su tako kad vide nekog da nosi takvu trenerku, govorili su, to je bilo pežorativno značenje, šamani i tako dalje, pa da. Ali opasni momci su to nosili. Eto, Bojan Banović, dakle, neko ko je bio zaista od tih žestokih momaka, pa ne smemo da zaboravimo možda i najpoznatije Kneleta. I Knele je nosio te trenere. Pa on je i provalio taj fazon. Ali moram nešto da kažem. Znači, moram nešto da kažem, mnogi će da se razočaraju. To sam rekao, bio i u jednoj emisiji isto kada je bila, ali moram da kažem, to nije naš fazon. To nije naš fazon. Odakle nam to? Taj fazon je došao... Ne, taj fazon je došao iz Holandije. To je bio, znači, jedan pokret, ajde da kažemo, podkultura. To su bili klinci koji su se zvali Gaberi. Mislim, ima i dan danas isto, oni prave tu neku variantu, ko što mi danas pravimo žurke 90-ih na tu foru. Tako imaš i klinci danas koji se isto nazivaju Gaberima i nose taj stil i prave takve žurke, tu puštaju muziku iz 90-ih. Ali taj Gaber stil je bio njihov neko obeležje, oni su nosili te trenerke, a samo nisu upasivali, nego su nosili izvučene. Isto su nosili kajle, isto se šišali na ćelavo, imali su one specifične frizure, na primjer, da su devojke nosile frizure takve da su bile gore kosa, ovde sa strane i sve dole obrijano i onda samo pozadi rep, onako, ko samo raj, bukvalno. To su nosile devojke, a momci su svi bili ćelavi. I ti kad uđeš na žurku, ima tih snimaka, znači ono, na internetu tamo, 95-a, 6-a i ranije isto tih snimaka, vidi se tačno, bukvalno kod da su naši likovi, razlika je minimalna. Mi smo samo, eto, dodali to što kaže jedna devojka isto koja je radila neki rad na tu temu, ona kaže, mi smo dodali tu neku kič notu tome svemu i to je otprilike taj neki naš fazon, eto. I da, razlika je, kod njih je to bio bunt. Bilo je, znači, neka podkultura, kod nas je bilo mainstream, tako, nosili su, svuda svi su nosili, ko nije bio dizela, šta je bio, ono, seljak, ono, fazon, beži. Isto, nosili su kajle i bilo je, što imaš deblju kajlu, to si veća faca. Pa normalno, sve, ne samo deblju kajlu, skuplju trenerku, skuplju stvar, bolja kola, naravno, što bolje, to je bolje, tako. To nema tu puno diskusije. Znači, telefon, eto, ti telefoni koje nosio 96-7, ja se sećam, to je bilo ozbiljna stvar. Da, ovo su te... Pokaži tu ciglu. To su te cigle koje se pominju da su bile popularne 90-ih, pa su imali ovu antenu na izvlačenje i... Taj nema... Nisu tad screen bili. Ne, bili su... Morao si da potegneš to dugme dobro da bi pritisnuo kako treba, pa da... Da, na pedale. Vrlo, kažemo, jaki telefoni. Da. To je upravljeni, kao što vidiš, eto viš, ti sad uzmeš u ruku i kad uzmeš u ruku, sve ti je jasno koliko je kvalitetno urađeno. Kao da se tehnologija neće menjati 20 godina. Tako su bili rađeni. Ti svi telefoni koje sam ja donio, ovi pageri, to sve radi i sada. Problem su samo baterije. Koliko drži inače baterije? Koliko je držala ta? Ma, to je slabo bilo jedan dan. To su nikl-kadmijum stare baterije koje su jako se dugo punile, a brzo su se praznile.
ja sam teo, eto, baš tu Nokiju što si ti uz 80-70, da. Zvana kao Matrix. Matrix, da. Da, samo što su za potrebe filma ubacili mehanizam za iskakanje, ona fabrički to nije imala, znači u slobodnoj prodaji. To je bilo samo za film napravljeno. Ja sam imao baš ovakav model, potpuno isti. E, ta radi i ima bateriju koja traje pola dana, ali nisam stigao da napunim, znači da ti pokažem da se podsjetiš malo. Da sam znao i to bi uradio. I imali su ove antene koje se šafe i onda... Ako izgubiš antenu, onda može šaf neki običan da staviš. Pa to, ali u principu je bilo neke duže, pa su bile, na primjer, baterije. Ta baterija je trajala 2 dana. Kad je bilo ono sve kako treba, nova, 2 dana ako izdrži, to je to. Onda su bile one takozvane čir baterije, ako sećaš. Ona debela baterija, ako mali akumulator, to zakačiš i onda imaš 5 dana fore. Da. Onda si srećan. Mada, evo, kako što vidiš s ovim novim telefonima, opet smo se vratili na istu, ovi novi telefoni ne mogu više od jedan dan. Po jedan dan i ne smiješ da ideš nigde bez punjača. Da. I onda je to sad problem, tako da eto, to je. Evo, imali su zaključavanje displeja, da. Najjače moguće. Da, ta je cigla isto, baš iz 94. godine taj model, taj što drži. On je, znači, kod njega ide sa donje strane, ako više imaš prorez, ide kompletno, znači, kako kupiš sada novu karticu, sa sve onim okolo, onim ramom ide kompletno. Znači, sve skupa ide unutra i to je to. I ima neki ogroman punjač na koji se stavi ko punjač za akumulator, znači, mislim... Ali to je tad bila takva stvar. Znači, ako si to tad imao, to je bilo ono vrhunac tehnologije. Inače, ovo su mogli sebi da priušte samo bogati, naravno i kriminalci su imali... I kombinacije, telefone. Da. Ljudi nisu ni znali to da koriste. Nisu ni znali, nije bilo dostupno građanstvu. Pa nije, zato što je bilo skupo. Evo, ja sam, na primjer, kao klinac, ponosan, nisam sad izvadio ovde peđe, zaboravio sam. Ja sam imao, primjer, evo, ova 3 pagera koji ovdje stoje na stolu, to su ti ovaj advisor što je bio poznat, to ti je Bravo Classic, znači to su bili među prvim pagerima koji su se pojavili kod nas. Da, evo, znači, da, to, da. Pageri, Bell Paget, to ti je Bravo Classic, imaš od ozgoja ekran, znači mogu si od ozgoja, da vidiš kakav je mali ekran, mogu si od ozgoja da čitaš, a onda je posle malo napredniji došao ovaj advisor ovdje na stolu koji je izbacio Telekom Srbija. E, taj. Taj ima veliki ekran. Piše paging sistem Srbija. Jeste, to je to. I za njih isto bila paprena pretplata i da ga kupiš, da ga nabaviš. Ali je bio jedan pager, numerički pager, zvao se Pageboy. Taj sam ja kupio. Nisam imao para više, bio sam klinac, nisam imao ni 18 godina. Taj Pageboy je koštao u ono vreme 260 maraka. Opet nije malo. To je ogromna para bila. Ali eto, ja sam uspio na neke kombinacije da skupim pare i kupio sam taj pager i nosio onako sav ponosan, kao evo, ja sam nabavio telekomunikaciju. Međutim, kad odem na žurke gde su malo zbiljni likovi, vidim 96, oni nose telefone, ja okrenem i samo stavim štipaljko ovako sad da se vidi kao eto, imam ja. Zakači se ovdje. Ne, to je tako bilo u početku. Da. I onda se izvlači. Da. Jeste, ali to je u početku bilo na što se pokaže. Sad posle, vrlo brzo su skapirali dobro, brate, to je malo glupo sad da nosim ja ovde. E onda uzmeš, okreneš, staviš ga u džep i izbaciš samo ovako napred da viri ova štipaljka, znaš. Da. To je ta bila varijanta. Bile su one futrole za telefone isto. Kožne, mogu one za futrola za pištolj da bude. Bez problema. Da. I držiš sa strane i onda ti vuče ovde kajiš na to. Da. Tako je bilo. Bile su one kožne futrole sa onim celofanom napred kao providno. Pa M ne možeš ovako sisneš dugme, M još kroz ono, znači dok okreneš broj, znači baš ti treba da imaš ono ozbiljne prste. Ono. Da. A bilo je tu i pagera kao što je ovaj. To ti je Kondor, on je ćirilicom, da. Ima ćirilična slova, da. On se nešto pojavio jako kasno, 96. mislim ili tako nešto. I možda je trajao godinu i po dve i posle su i njega ugasili. I bio najjeftinija varijanta i to se isto sećam da je bilo nešto. Znam da je jedan moj druga rekao, idem ja da uzem to, to mi je kao jeftinije. Ali eto, vrlo brzo su ih telefoni pregazili. Da, gledalci, pogotovo, aj kažemo, mnogi naši gledalci su mladi ljudi koji su se možda čak i rodili nakon što je prošla, aj da kažemo, nakon što su prošle te počne. Najgori deo. Sete, da. I oni ne znaju primer pejdža čemu služi. Pa, čuli su. Znaju kao pejdžer, kao page, pa sad ono, ali kako je to stvarno išlo, oni to ne znaju. Mislim, sad ti njima da objasniš da si ti morao, na primjer, ako hoćeš da nađeš svog drugara. Kako bi ti, čemu služi pejdžer? To ti je bilo kao da te neko nađe kada si ti van kuće, jer mi smo imali svi fiksne telefone. Kad si van kuće, da ti stigne poruka da te neko traži da ti pojuriš fiksni telefon i da mu se javiš. Naprimer, za te alfanumeričke pagere koji su imali i brojeve i slova, ti si morao, na primjer, ovako trebati drugar, ti okreneš 0665, 246. Tako je bilo.
066246. I javi se operator, ti kažeš poruka za broj taj i taj, izbičeš broj pagera, je li tako? I ona kaže, vaša poruka glasi i ti kažeš, ja idem mi se pero hitno na taj, taj broj i to je to. I sad, što kažu, gledao sam neke razne emisije da su ljudi pričaju, kaže, ja sam ovdje u divljini, te sada nađem fiksni telefonom. Ali okej, eto, dobio si poruku da te neko kao traži. Mislim, znaš kako, nije baš to bilo nešto pretjerano hitno, ali bilo fora, kao sad ću ja imam pustim poruku, pa ću mi se javi, imamo tu opciju. Sad se pojavilo i to i ajde, kao da se zezamo s tim. Da, a je se to plaćalo nešto? Kako nije, bre, debelo se plaćalo. Ti alfanumerički, znači, trebalo si da kupiš aparat, pa si onda mora da plaćaš i mjesečnu pretplatu za to sve, znači to je koštalo fino. Bilo je van domašaja običnog čovjeka. Znači, mora si da radiš nešto malo značajnije da bi mogu da to nosiš. Kažem ti, ja sam bio srećen što sam kupio taj Pageboy, numerički pager, zato što nema, više nema doživotne pretplate, platiš ga 260 maraka i završio si. I dokle god je bilo, i onda stiže mi broj. Pa smo onda imali fore, na primjer, sećam se toga kad je bilo, sad kad pričamo o tome, mi smo svi bili klinci, pa kao hteli malo da budemo malo naš nezgodniji. Svašta smo mi radili, sada ne pričam, da ne idemo u detalje, ali odemo u neku žurku 96 ili 7 na Medak. I tu su ti neki malo zbiljni likovi onog srednjeg, ajde kažemo, srednje klase. Znači nisu bili ovi koji su bili ovako poznati, ali su bili ozbiljni likovi. I dolazimo mi klinci na žurku, ja naravno nosim taj pager, ulazim unutra, pogledam se ljudi okolo, brate, nose telefone. Razumeš? Ja okrenem, znači ono, stavim sa strane, rekao, čutim, rekao, dobro, samo čisto se vidi da imam i to je to. I jedan od tih, sećam se, oni su svi bili cool, to što gledamo na televiziji, to sve kao da se bosovi kao nešto mršte, to su priče, glumci, znači oni to ne znaju stvarno, ko je jednom se upoznao i rukovao se s takvim čovjekom, zna da to nema veze s mozgom, to što se govori na televiziji, što se rade ti filmu i tako dalje. Oni su bili ljudi cool, znači mi smo dođemo kao klinci, on dođe, ugosti me, sipa mi sok, zdravo, kako si, sedi, popriča sa mnom. I pita me baš za taj pager, kaže, šta je to? Pa reku, numerički, samo brojevi. Kako bre, samo brojevi? Pa reku, samo brojevi stižu i to je to. I onda mi pita kako se vi uopšte komunicirate sa time. Ja kažem, evo, on je meni, na primjer, broj 1, ja sam njemu broj 1. I onda pustim poruku 1, pa povlaka, pa broj telefona na kome se nalazim i ako je hitno, povlaka 92. I onda on zna, stigla mu poruka 1, to sam ja i okrene me taj broj i kaže, ja tu Bojan. I tako smo komunicirali, tako da je to bilo to. Razumiješ, imao si samo tu opciju, ništa više. E, posle su došli onda mobilni telefoni. Moj prvi telefon je bio baš taj Nokia 8110, što si malo pre pokazao. I onda krenuo posle dalje i to je to. Da, čak su i tada ljudi, i pored pojave tih mobilnih telefona i pagera i svega, ljudi su tad i dalje bili oslonjeni jedni na druge, u smislu da su više komunicirali direktno. Pa da. To je ostalo, znaš kako, ostalo, ne možeš ti to za godinu dana. Evi koliko je sad trebalo da prođe vremena i koliko je trebalo tehnološki da napreduje sve to da bi se ljudi odvojili, znaš, trebalo da stigne taj internet na telefon i da klinci sede da gledaju šta se dešava na telefonu i što gledaju jedni u drugi. To je problem. Ti sada kad odeš na neku žurku bilo gde, oni dođu, sednu i slikaju se, samo njima je bitno da se čekiraju da su došli tu i tu neki fancy klub i da popiju tu piće da budu viđeni. A ovdje na žurkama koje sam ja pravio, klinci ono, izvade malo, si slikaju na brzinu da imaju uspomenu i džuskaju sve vreme, uživaju, razumeš? Oni su došli da uživaju. Tako je bilo nekada, ja im takvu atmosferu pružam. I to je to, mi smo tako komunicirali, bili smo ono prisni, čuješ se telefona, izađemo napolje i onda idemo, radimo šta radimo, ali smo bili zajedno. Danas to ne postoji. I mislim da klinci današnji, to znaju negde u dubini duše, ovi koji malo imaju mozga, da u dubini duše osjećaju da nešto nije u redu sa današnjim vremenom i zbog toga oni jure te takve stvari, gledaju i pokušaju se oblače da uhvate barem detalj toga što je bilo nekad dobro, što su im pričali roditelji i što čuju da je bilo. Eto, to je taj u stvari moment zbog čega se svi danas interesuju za te trenerke, zbog čega ta priča toliko prolazi. Ti si ovde doneo neke parfeme, isto kultne iz 90-ih. Šta si sve donao? Vidim ovdje. Ja sam donao od svega pomalo. Pomalo sam donao, jer ja kad bi donao, ovaj vaš studio bi bio zatrpan. E, bukvalno toliko. Mogu bi sve vaše goste koji su bili do sada u emisijama da obučem da budu dizalaši. Ali eto, donao sam neke najbitnije stvari iz tih 90-ih. Znači, na primjer, te parfeme. Na primjer, evo, ovdje, ajde pokažem, ovo je Malicijana stara. Znači, baš onaj dezodorans iz 90-ih. Isto tako ovdje ima i ovaj...
Parfem Malicija, znači to niko ni ne zna da je to bilo nekada, da je postojalo uopšte. E sad ne znam da li se sećaš možda znači ovog parfema G95, to je bio naš parfem domaće proizvodnje, ICN Galenica ga je pravila. I to je bilo znači on isto ozbiljan parfem u ono vreme. Imam ih jedno 10 komada sva sveće pa sam uspio da ih nađem. Odlično onako kao osvežavajući parfem i tako dalje. Meni je najdraži taj Tu Boss, eto uzmi taj slobodno taj to. Uzmi stavi tu malo. Da, stavi malo na ruku eto čisto da vidiš da osjetiš taj nostalgičan moment, znači kao da se prisetiš, da vidiš da li je to u stvari. Da, pa to je taj, da. To su ti jaki, jaki muževni, znači oni pravi mirisi. To su u stvari te kolonske vode. Pa. Ne, parfem. Ovo je baš parfem. Ja. Ne, imaš parfem, imaš toaletna voda, ali mislim, u to vreme toaletna voda je bio jači nego na današnji parfem. Znači. Ali stvarno imaju taj neki jeste, smek. Znači, pa to, onda imaš, ne znam, ljudi se isto sećaju, Kenzo je bio s ovom krivom flašicom, znači to se sećaju. Evo ovdje ima, na primjer, Fendi, ozbiljan parfem, znači muški i ženski, a evo ako mogu da pokažem, znači muški i ženski koji su ozbiljno koštali ono vreme. Evo ga ovdje Davidov i tako, znači ima tu dosta toga koje je obrazio. Imaš i ovaj koji... Pino Silvestra. To si ti rekao da tvoji ćali još uvijek ima, evo ga, da. I ostalo je, znači u originalu još malo, on je ovaj... Evo. Da, on je stvarno fenomenalan. To je taj četinar i to je ta formula, razume, stara. Ono, nema čim otvoriš taj parfem, odmah te vratim ono, u to vreme, znaš. Zato ih ja skupim, na ih kući imam, ovo sam ono, samo one neke najosnovnije, imam ih prilike nekde oko 120-130 komada. Imaš čak i neke parfeme koji se nisu ni pojavili faktički na tržištu. Evo onda, kompletiraj sa tim, evo ti, stavi tu. Aj tu samo da ispričam tu priču, nije zgore. Da, to je Michael Jackson. To su parfemi koje je on spremao se bio da izbaci, znači 93. četvrte, ja mislim da je bilo. I to su uzorci koji su izbačeni pre nego što su izbačeni zvanično. Ima se desio onaj skandal sa decom, pa nisu izbacili. Tako da su jako retki parfemi, koštaju dosta na eBayu. Eto, ja sam imao sreću da ih nađem. Taj što ti držiš, to je muški. Ovaj muški. Da, i ima taj kao hologram koji je urađen kada okrećeš levo-desno, znači ono ispadne kao da Michael Jackson okreće glavu. To je jako bilo to vreme, ono, čudno, ajde da kažeš, i skupo, i koštali su dosta, i dan danas, ja mislim, na eBayu, znači, kreću se od tipa 400-500 dolara, pa ih ima i po 1200-300, zavisi u kakvom su stanju. I zanimljivo, eto, da sad da. Imamo ovde ovaj parfem sa hologramom Michael Jacksona, a i sad Michael Jackson je faktički postao hologram, ja prave sa njim i dalje neke koncerte posthumno. Pa ne znam to sad šta rade, neće njega dugo, dugo još zaboraviti to sve, znači eto, to je samo jedna od priča koja je vezana za njega, znaš. Jer ti, kažem ti, u svetu parfema, oni ljudi koji se bave kolekcijom znaju šta je to, znaju zbog čega je to bitno, jer, kažem ti, nije, to su uzorci koji su trebali da izađu i jako ih malo ima i to je to, eto. Da. Tako da imaš tu, imaju, donosam ove kasete da, iz 90-ih. Evo, to. Naši gledalci nisu nikada videli, evo, dakle, kako smo mi slušali. E, to je. Nije bilo YouTube-a. Nije bilo ništa. Tri formata. Nego si imao kasetofon. Nije bilo, nego... Nikakav CD, kasetofon. To. Kasetofon ubaciš unutra i moliš Boga da ti ne zgužva traku. Da. To je, znači, prvi album bio Groove, ono pravo ovaj raj. Kaseta, da, original. I i ja sam, eto, imao tu i ima još par. Mislim, imam ja kući... Stranih isto. Da. Generacija 5 ima ovaj neki miks, znači onih dance pesama, ta kaseta iz 96. Sećam se, ono, vozili smo kola, ja i još neki moj ortaci, pa ovaj mazni čalet u džipa, pa mi odam vozim po gradu, pa pustimo to, šrafimo. Ovi gledaju, ko su ovi klinci, balavci, brati, imaju 18 godina voze džipa, beži od njih, razumeš, to je taj rad bio. E, baš tu kasetu sam nosio, kako se zove, i slušao. Eto, sačuvao sam i to, imam kući, tipa, puno jednu kutiju tih kaseta koje sam snimao ono vreme kad je bila Radio Košava, pa ti snimaš, pa uleti ono Radio Koša, ja ugasi, nemoj reklamu i tako dalje. To su bila vremena koje ti ne možeš da objasniš danas klinci. Možeš samo neko ko je prošao te muke da se seti toga i onako da mu bude onako neki nostalgičan moment kao jesu bile muke, ali slatke. Da. A tako bi. Inače, kad pričam o ovim kasetama, inače nosačima zvuka,
Bilo je mnogo tih piratskih, gotovo u stvari sve je bilo piraterija tad, ali mogao pa si jest. Da kupiš u radnjama, međutim prodavalo se na pijacama. Pa čim je izašao, čim izađe ta kaseta, odmah automatski uzimaju, presnimavaju to simo. Sećaš se da je bilo kod SKC, znači ispred su bilo one tezge i tu se ona piraterija prodavala, znači bukvalno sve si mogao da naćiš. Da, tako gledali i neke, i filmovi su se tako... Sve. To ti je bio, znači, ono preteče interneta, razumeš? Sad ti danas, na primjer, usetiš se nečega, sedneš, izgooglaš i nađeš, a odmah skineš, to je to. A tad nisi mogao to da radiš, nego si mora da odeš kod SKC-a, pa da tamo preturaš po tim kasetama, tražiš i kažeš, ovo mi treba i onda da uzmeš. A u stvari to je sve bile kopije presnimava, ono, tako bilo. Tako da, eto, to je taj neki period koji je bio takav kakav jeste, mi smo ga preživjeli. Šta da radimo? Tad smo se u to vreme rodili, gledali smo iz toga da izvučemo najbitnije što može, tako. Da, ljudi ne bi verovali, eto, kada se pominju te 90. godine, koliko je tu bilo nekih, da kažemo, nenormalnih stvari za današnje okvire. Imali smo sankcije, nije moglo da se izađe iz zemlje. Pa da, ko u vreme Rusije, kako se zove, odnosno SSSR, ono bilo. Znači, ne možeš napustiš zemlju, nema osnova, znači da ti kažeš zbog čega, ali ne možeš da napustiš i to je to, tako smo i mi isto. I onda šta ćeš ti, klinac si, ono, u punoj snazi, imaš 15-16 godina, hoćeš da uzmeš od sveta, od života sve, a niko ti ne da ništa. I šta da radiš? Šta ćeš ti da radiš? Ili da uotiš da se ubiješ, razumeš, ono, ili da radiš nešto. Mislim, ja ti kažem, ja sad priznajem, evo, ja sam svašta radio. Bilo mi je, hoću da uzem tu stvar, hoću da imam pager, hoću da imam ovo, hoću da imam ono, hoću da provozam neki auto, nemam. Pa šta radim onda? Ono se dilaju devize na ulici. Pa to su radili drugi, ja nisam to radio. To je još i ono, da kažemo, najslabiji oblik kriminala. Pa, da li je bio najslabiji ili nije, zavisi kako ko radi, bilo je tu svašta. Uglavnom, jedna... Nije bilo menjačnica. Nije bilo na ulici, odiš bilo... Odiš u ulicu, daš i one... marke, dobiješ dinare ili obrnu. Sećaš onih likova u kožima, kada samo nešto šuška i zuje, jel tako, i ti onda znaš da je on i onda zameniš to sve. Pa je bilo na nekim mestima po gradu, se pojave cigare, pošto nije bilo cigara, ti odeš tamo pa čekaš da kupiš jeftinije, pokupuješ boksove, pa ideš tamo pa preprodeš, ali tako bilo. Bilo je svašta. Sad ti, kad bi se setio svega toga čovjeka, da objasni, znači, ovim pripadnicima današnje generacije, oni to ne bi mogli da skapiraju. Ne bi mogli da shvatili nešto ujutru, na primjer, ajde da kažem, u današnjim okvirima 100 dinara, uveče 500 dinara. Da. Ujutru možeš kupiš ceo hleb, uveče možeš kupiš okrajak. To je taj bio odnos, razumeš. I ti sad kao mlad čovjek zarobljen u tom nekom vremenu, ti sad treba da kao živiš nešto i da preživiš. Mislim, šta god da se dešavalo, znači jedno je bilo sigurno. Svaki dan kad si izašao iz kuće, ti si mogao da se ne vratiš. Mogao si da se ne vratiš, mogao si da odeš negde i da ne moraš ti da se pokačiš s nekim. Znači, dovoljno je da izbije neka frka, da te izbuše, da te nema. Ideš ulicom, ima si te dizelaše, te šabane, ideš širi si i gledate u oči, bre, razumeš, ono, provocirate, razumeš, da izazove sukom. Da bi on sebi dokazao kako je on lud, razumeš. U školi, gde sam bio, ja sam završio u najgore vreme, to je bila druga škola po Indijanluku u Beogradu. Ja sam završio mašinski obrazovni centar u Rakovici. To su bili sve ludaci tamo, razumeš. I sad ti vidiš, ide čovek, ide širi se u ovim trenerkama, razumeš, i neka dvojica u susret vide kao šta ovaj, namjerno ga zakači, zgazi ga. I ovaj se okreće, izvini brate što si me zgazio, znaš one njihove? I to krene štampanje, razumeš, ono, puca hodnik, ono. I sad ti gledaš ovako i iznabadaju se, krvavi levo desno, doviđenja, sutra novi dan, nova tuča. Neko ubistvo, neko ubadanje nože, nešto, bilo šta. Mogu si ti da ideš i da ne, ako ne skloniš pogled tog momenta kad te gleda ovako, ako ne skloniš pogled dole, gotovo, bre, dobit ćeš batine. Znači, ne skloniš pogled samo ako znaš da si lud. I to ti je to. Bili su prazni rafovi u prodavnicama. Da. I takve tuče koje spominješ su bile i u prodavnicama, kad se čeka u redu za hleb. A, to je ono, penzioneri, pa bilo je, pa da. A to je već ono za, to je već bilo, vidi, to je bilo druge vrste. To je bilo, znači, one tuče za suvu egzistenciju. Znači, tu su ljudi se tukli oko namirnica i oni uzmu samo da, i čim dohvati, on beži. To je druga tuča. Ja, ovo što ja pričam, ovo je bilo čisto, znači, ono, adrenalin. Bukvalno, morao si, brate, svako koga god vidiš, morao si da uzmeš i da ga, kako se zove, da ga potisneš ispod sebe ili da bi sebe uzdigao, znači to je to. Morao si budeš ono jedan od jačih. Mislim, pričam za te likove koji su bili. Nema ono. Jedan pogled može da izazove, bre, da neko izgubi život. Pogled. Da. Mi kao da smo tad bili u nekom kavezu,
gde je sve pretrpano i onda bukvalno svako pa jesmo mora da gazi svakog. Jesmo, to što smo mi mogli da izađemo na ulicu ne znači da smo mi bili slobodni. Ni dan danas nismo slobodni. Idi ti, izađi u inostranstvo. I sad imaš kao da izađeš u inostranstvo, ali nemaš novca, je li tako? Nemaš sestrava, znači masa ljudi nemaju sestrava da odu, ni da posete rođake 50-100 km od mesta gde žive, a kamoli da idu ne znam nija gde. A tad pogotovo, tad su bile sankcije, znači bilo je katastrofa, nisi imao ništa i onda bilo što... Gorivo, isto nije bilo na... Gorivo, da, gorivo, znači pa eto, da, i moj otac isto između ostalog sa tim gorivom uspevao da nas sve izdržava, jel tako, to je bilo išao u Mađarsku, pa svakog vikenda u Mađarsku, ode, uzme gorivo, vraća se nazad, dođu, kak se zove, noću, ne znam koliko sati, ja čekam ih dva, pola, tri, klinac, razumeš, vukljam one kante po 20 litara, od toga sam dobio ovde mišiće, znači sve od vucaranja, trpa i gore, nema do srede, to sve ode, proda se, ajmo, petak, pale se kola, nova tura, šta ćeš, nema goriva. Mogla da se izađe iz zemlje samo onaj ko ide da švercuje, pa onda mora tamo dobro da potplati. Ako ideš, ne znam, na Horgoš, može potplatiš. Pa, oni su znali, Mađari, šta njih briga, znači oni puste, mi uzimamo, kod njih kupujemo, znači oni ostavljamo njima pare. Što nas ne bi pustili? Uđi unutra na tanku i to. I onda su imali fore, sećam se, da mi Čale priča isto, oni dođe, ajde. Pa zaustavi ovako jednog. I on nađem gorivo, aj vrati se nazad. I onda ga kao vrati, pa onda opet ajde pušta, pa i sve tako. Eto, to je bilo blokada. Možda negde neki put je bilo isto malo podmite ili neki, ne znam ja, piće neko ili cigare ili tako dalje. Uglavnom su imali naređenje ovi sa mađarske granice da puštaju, što ne bi. Problem su veći bili naši, razumeš. I oni nemaju ništa od toga i onda carinik traži daj ovo, daj ono. Mislim, znaš, ono, kad ti znaš, korupcija u samoj državi, nema tu šta puno da se priča. Da, to su ljudi govorili, na čelu carine bio Mihalj Kertész, pa su govorili, eto, Kertész je možda i najmoćniji čovek u Srbiji bio tada. Pa ne znam, ali to je bio haos. Haos je bio i ti sad gledaš da preživiš, gledaš samo sebe i kako možeš to da završiš, znaš. Jel, kažem ti, moj otac je radio bio u građevinskoj firmi, nimao ništa, bre, ja se sećam, znači, u školi kad sam bio prva godina, 93. godina, u najgore vreme, znači, ono, ušao sam iz osnovne škole u srednju. To je bilo havarija, razumeš. I ovaj, nema, znači, u razredu niko nema cigare, nemaš kupiš normalnu cigaru, bre, nemaš hleb da kupiš. Ništa. Ništa, znači, nemaš. E, onda, kako se zove, Čale je pozajmio neke pare, nešto tipa 500 maraka u ono vreme, basnoslovni, i otišao, kupio gorivo i doneo, i to je bio rizik u stvari, ali se iz nekog kultura to se vratilo i posle radio sve kako smo imali sve. Ja se sećam da je bilo, znači, mislim, smešno to sad danas ono, zvuči neverovatno da ti ljudima pričaš, nemaš Coca-Cola, nemaš Milku čokoladu. I onda Čale ode, pređe preko, kupi paket tih Coca-Cola, kupi Milke, znači ono 10 komada, kupi kobasice, kupi ovo. I mi imamo da jedemo, znači ja jedem kod druga, njemu prazan frižider, stoji margarin i ne znam, neki peršun, znači stoji, to je sve u frižideru. Neverovatno prosto bilo. U kraju našeg društva ja sam imao to koliko toliko i imao je jedan drugar koji je imao tada, ako se sećaš, na Slavi kad su bile one pljeskavice. Gde su neka stara, on je imao, znači, te dve radnje za pljeskavice, oni su u džakovima nosili pare. Eto, ja i on smo imali i cigare, u to vreme sam pušio i to, znači, imali smo cigare i da se obučujemo i da pojedemo sve, a ovi ostali su bili u ozbiljnom problemu. Nemaš Coca-Cola, nemaš čašu soka da sipaš nekome. Strašno vreme. A to je, na sve to. Pa, to je posebna priča, to i to ko je išao i ko je bio tamo, taj je tek... Ima svašta i da ispriča. Znači, mi koji smo imali, ajde da kažeš sreće, ali ja sam bio klinac, nisam ni mogao da idem, jel tako. Ali slušali su mi svašta, dolazili su ljudi i ovakvi i onakvi. Teško vreme bilo, jako teško vreme. I mnoge to vreme vezuju za Slobodana Miloševića, Mirjane Markovića, evo ona je sad preminula skoro, a nekako se čini da su oni mogli više da urade tad za zemlju i onda ljudi... njih uglavnom poistovećuju sa svim tim lošim stvarima koji su tad bile. A s druge strane, on je pobeđivao na izborima i onda opet je bilo to. Ona govore i da je bilo i krađe, bilo i protesta i svega. Da smo mi prošli za tih, ajde da kažemo, 10 godina nešto što neke države još nisu prošle od svog osnivanja? U kom smislu prošli? Pa prošli i ratove, i sankcije, i bombardovanja, i
nestašice i kriminali. Pa nama se sve isto ponavlja već 30 godina. 90. traju ovdje i dan danas. Samo malo drugačije formi zapakovano, to je to. Šta se promenilo? Tad je svaki diktator koji dođe, kao što je bio Slobodan Milošević i svi ostali, svi oni hoće da ostane na vlasti i gledaju znači, svoj interes. Niko nije gledao znači, interes naroda. On je znao da će narod se pobuniti, pa je onda pušte stavljaju, bile su jeftine one dažbine tipa struja, voda, komunalije, to je bilo jako jeftino. Davo ti je da švercuješ da bi ćuto. Ali ti je doveo zemlju tu gde jeste. A s druge strane, opet, neko moje viđenje, oni su rešili bili da nas unište, pa tu nije bilo nešto mnogo izbora, razumeš. Znači, oni su rekli, mora da bude Srbije, hteli su da on bude njihov kao i svi ostali i to je to. Jer, evo, danas je evidentno, znači, zemlja koja nije okupirana, mi smo pod okupacijom, sad što da pričam, zemlja koja nije okupirana je pod ratom, je li tako? I mi smo bili, znači, mi do tada nismo bili okupirani od Zapada, imali smo njega koji nas je maltretirao, ali nismo bili od strane Zapada, je li tako? I oni su izbombardovali, došli su i evo, sad smo mi pod okupacijom i nikom ništa. Ćutimo i to je to. Ali princip je isti. Isto se i sad kradu glasovi, isto se i sad svašta radi, sada i to je to. Šta je to? Šta se razlikuje? Samo ne nosimo trenerke. Bilo je bahaćenja onda onako javnog i svako je mogao da vidi kad neko pokazuje kako ima novca i onda eto imali smo za vreme, čak za vreme NATO agresije je Marko Milošević otvorio Bambilend u Požarevcu. Dakle, padale su bombe, a on otvara nekakav park tamo. Pa to ti pokazuje koliko nema dodira sa realnošću i tako dalje. Mislim, baš ga briga, on ima bre svoje, on, razumeš, u jednom momentu ako se nešto desi, okrenut će se i otići kao što su i otišli, ali tako bilo. Oni imaju svoje i njih narod ne zanima. Običan čovek koji se bori za egzistenciju danas do sutra, njih to ne zanima, ne zanima ih jednostavno. Nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa tim i to je to. I oni otvaraju te neke stvari da budu kao zabava, razumiješ. Znali su, na primjer, da onako otvori tu neku, i bilo na diskoteka u Madonna, oni su znali da jeste, frka je, znači sankcije, sve živo, nema se para, ali znaju da će svaki mlad čovjek da bi sebi dokazao da nije baš totalni luzer, doći će tamo na žurku da se pojavi kao da je on neko i nešto. Odvojit će tih od Čalete, od Keve, ne znam, ono, posljednjih marku jednu, razumeš, da popije to jedno piće, samo da bi bio tamo da bi se pojavio. To isto imamo i danas. Današnji klubovi nisu klubovi za zezanje, nego za pokazivanje. Oni dođu, slikaju se selfie, čekiraju se, feeling happy at tu i tu, i šta si ti dobio? Pivo 350-400 dinara, što ovi vlasnici zovu porez na budale, i opet isto imaš. Znači, daj ono, ljudima hleba i igara i kao to je to da im zamažeš oči, razumeš, da ne bi se bunili. Eto, to je tako. A nisu mogli da se taguju. Nisu mogli da se taguju, ali... Morali su da budu viđeni. Morali su da budu viđeni. Možda da ih zapravo, jeste, ako napravo je neki haos. Jeste, mora si da se pojaviš tamo i da kaže, vidi ga ovaj lik. E, onda ti se pojaviš ovako u trenerci, pa izbaciš Kajlu, pa ako pokažeš ko si, ne moraš ništa da pričaš. Dovoljno da izbaciš to, razumeš, i zna se šta i kako. Već u startu. E, sad, među tim ozbiljnijim krugovima, onda se zapitaju, ako ne neki Novajlija, ko je šta je, razumiješ. Bilo je slučaj, ali tako su pričali, da dođe širi se levo desno, pa ga slože, brate, nema ka. Znao si tačno svoje mesto. Tako je bilo tad. Eto, to je to. Ali, vidiš, i pored svega toga što je bilo loše i sve to, danas ljudi se sećaju svega toga sa opet sa nekom nostalgijom. Jer, iako je bilo loše, bilo je momente kad je bilo dobro. Bilo je momente, na primjer, druženje je bilo dobro. Muzika je bila daleko bolja nego ova danas, jel tako? Kakva je po tebi dance muzika tada? To je ipak bio neki svetski trend u tom trenutku. Tačno. Što bi mi sad rekli da su bili ovi danseri šabani i to sve i tako dalje? Zašto? Oni su pratili svetske trendove, to je bilo tako u svetu, jel tako? Vesela, jaka muzika, pojavila se elektronika, pojavilo se to sve, znači taj novi zvuk i tako dalje. Izašli smo iz 80-ih koje su bile onako fine, opet lepe na neki svoj način, ali su bile fine, uglađene. Sad smo ušli u lude 90-te, gde smo krenuli, znači, totalni bunt. Eto, ove sve ovi šereniši, to sve to pokazuje, jel' tako? I onda su ljudi ludovali, pravili, znači, ono, jednostavno, uživali u životu. To ljudi danas ne znaju da rade. 90-ih su ljudi uživali u životu u svetu i mi smo pokušavali njih da pratimo koliko može. Pa sad malo smo, to što se kaže, dodali tu kič notu, ali šta da radimo? Znači, taj moment, kad je bilo je dobrih momenta i u tome smo uživali koliko je moglo. Da, muzika je bila baš, kažemo, na nekom svetskom nivou, ali pojavio se tad naš izum, turbo folk. Da, e pa moraš, vidi, narodnjaci su uvijek donosili pare. Ali ne možeš ti sad da pustiš neku staru pesmu, znači, koja je ono,
narodnjačka poezija, što kaže moj drugar, da je to sad malo, moraš ti to sad malo da modernizuješ i to, jel tako? Da bi te široke mase to prihvatile, jel tako? I onda je moralo da se pojavi tako. Mislim, bilo je pitanje vremena, da nije Ivan izašao s tim, izašao bi neko drugi i to je to. Znaš. Ali opet i kad to gledaš, taj turbo folk i kad gledaš te reči, kad gledaš to sve, u odnosu na ovo danas, je mnogo bolje, znaš. Mada i za to vreme mnogi su smatrali uvoli ovo šabanije, znaš. Svako vreme ima tu neku svoju notu, znaš. Svaki taj napredak, razumeš, nosi to nešto, gde uvijek će neko da osuđuje, razumeš. Da, vulgarnosti nisu bile u tekstovima. Pa je da. Uopšte. Možda je, možda je bila najvulgarnija, ne znam, neka... Drugarice prokletnice. Eto, to je bila psovka. A danas... Moraš detetu ovako zapušiš uši i razumeš da ne sluša pesme kakve se puno puštaju. Mislim, ja ne znam ko njih pušta tu. Ja ih ne bi pustio, sigurno. Pola od ovih što rade. To nema ni stida, ni morala, niti ničega, razumeš. Kao da ih neko gura da namerno znači, zatupljuju dodatno ovu omladinu. A znaš kakvi su klinci? Oni gledaju šta drugi rade i to i oni rade, razumeš. 80% ljudi na planeti su ti sledbenici, samo gledaju šta se dešava. Vidi ovako, ljudi su ti takvi. Sećaš se znači, kako je bilo za vreme Tita i to kada je bila stara Jugoslavija. Kad je bio dobar sistem, mislim dobar, uslovno rečeno dobar, ali ajde, puštali su da imaju plate, znači naprave dobar sistem, ljudi su to sledili, svima je bilo super, je li tako? Ode na posao, nije bitno da, si, da li je čistačica ili ne znam ovakav ili onakav, imao si platu da kupiš auto od jedne plate. Dođeš kući, skuvaš učak, sa ukućenima i tako da je. Tako bilo? Bilo je svima lepo. Sad je sistem loš i ljudima je loš. Zato što prate taj sistem, neće da se potrude da ga promene. Je li tako? Pa, tada je sistem bio takav da su jednostavno ljudi na neki način, ako smem da kažem, da su pokušavali da se snađu, ali da su imali i neku kritiku prema tome. Pa je bilo onih, bilo je onih protesta, ono, protiv Miloševića, pa je bilo... A, to je isto kao... Da su je bilo da idu u rat i tako dalje. To je isto kao i ovo danas isto. A s druge strane, nisu opet... nekako su bili pozitivni ljudi, iako je bilo teže vreme. A bili su pozitivni, bili su angažovani, bili su drugačiji, razumeš? To što ti kažeš protesti 90-ih, pa to isto bilo, znači, praćeno strane zapada kao što se i ovi sad protesti dešavaju. Ovo što je sad bilo, znači isto je jedna moja drugarica koja prati to, sad će, prvi ovaj protest kad je bilo, sad će da bude tu promene, ovo ono, ja kažem, aj dobro, doću da vidim. I prvi dan kad je krenulo, došao sam u 5:20. Stao sam, pogledam okolo 25 ljudi i kamion sa ozvučenjem. Ja gledam, 10 do 6, nema nigde nikog, u bukvalno 2 do 6, odjednom ovako brdo ljudi, kao po komandi. Ja sam joj samo rekao, ovo je, brate, znači plaćeno, aj vidimo se. I okrenuo se i otišao. Jer ja sam prošao to sve, ja sam bio u raznim organizacijama patriotskim, sad mi pričamo o 90-im, ali sam ja bio u raznim patriotskim organizacijama još od 2007. godine pa na ovamo, tako da znam ja celu tu pozadinu svega toga, nisam ja od juče, što se kaže. I mi smo pravili proteste i ja znam kako izgleda kada napravi neko protest koji je stvarno protiv sistema. Tu ne možeš da uradiš to, dolaze hapsete, to ne možeš da dopreš do mase, razumeš, dođe 200 ljudi na protest, 300, ti kao mašiš to zastavom, šta? Ovo je masovan protest, znači, tačno se vidi da je tu nešto dirigovano, razumeš, malo nekih ozbiljnih klikova. Dobro, evo sad se razotkrili ovog 13. što je bilo, videlo se šta i kako je i to je to. Ja sam toj drugarici rekao još pre par meseci, prati situaciju, desit će se to i to, pa prati, vidi, pošto ne mogu ja sad da ti objasnim da ti to shvatiš na ono što sam ja prošao. Sačekaj pa ćeš da vidiš. Pa ću sad neki dan da je kontaktiram i šta je bilo sad? Ništa se nije desilo, samo se razotkrio da je to sve bilo još jedna šargarepa ispred nosa naroda. A bilo je mnogo bistava 90-ih, gotovo svakodnevnih i veliki procenat je nerazjašnjeni dan danas. Nerazjašnjeni nama, običnim ljudima, a to je i tekako dobro razjašnjeno, zna se to sve šta i kako. Ja verujem da je to tako. Policija je samo dolazila da slika. Pa fore radi, pa to je to. Pa šta i taj što dolazi tu da odradi to sve, i ni taj nema pojma šta se dešava. Ali on je njegov tamo nadređen i zna. Tako da to su, mislim... Je li bilo ono da je policija pustila da se oni međusobno istrebe i to je... E, to sad mi mnogo pitaš, ja to ne znam. Ja sam gledao da mene ne uvate. Znači, da ja nemam s njima nikakvih znači, kontakta i to je sve to što kažu, bio sam na robio ono, najpametnije onaj koji radi kombinaciju, da ga ne uhvate, je li tako?
taj što ima, imaš što si pomenuo, vidimo se čitu, ima onaj inspektor što priča, kaže oni koji prevaziđu taj moment, razumeš, oni su to koji jesu, razumeš, ali ostali izginu ili zaglave zatvor i tako dalje, tako dalje. Tako da ne znam to da ti kažem, ali ono, ne postoji stvar, ja verujem, da se ne zna šta je. Ne može da postoji. Tih 90-ih godina sam sedeo sa tim malo ozbiljnim likovima tu, tako, tipo tim kafićima u kraju, to se ozbiljni likovi koji dođu tu pa sednu popiju piće, mi znamo da rade svašta. Oni su tada, ti telefoni koji još nisu imali ni satove na sebi, sedeli sa izvađenim baterijama. Sedi i izvadio bateriju i priča. Tad su znali da će ta tehnologija, razumeš, da se prati, da se prati i tada. Možda misliš šta se danas dešava sa ovim novim telefonima kad ti imaš sve, znači istoriju pretrage, poruke, sve to, ljudi misle kao ne može, kao Viber, ne može se prati. Ne mogu da objasnim ljudima, ljudi bre, to je sve njihovo. I oni to sve prate. Verovatno se prvo, kad se pravi taj program, napravi se kako da se on ne, nego se kontroliše. Osmisli se kako će da funkcioniše, da njima koristi, razumeš, sve se... Ajde sad ti meni kaži ovako jednu stvar. Evo, sad ja tebe da pitam, napravimo kontra. 90. godina i pre 90. i kad gledaš današnje vreme, šta je napredovalo, znači, toliko u čovečanstvu? A definitivno je tehnologija ta. Ali koja tehnologija? Samo po neke stvari koje se tiču kontrole, direktne kontrole stanovništva. Napredovali su ti kompjuteri, mobilni telefoni, i nadzori, tako. Kamere, video, to, aj to potpada po to, automobili i možda neke kao građevine, razumeš, ali to je više na nekom dizajnerskom nivou. Realno ništa nije napredovalo u tome da se poboljša... Tehnologije, lokacije i tako dalje. Pa te, znaš, ali ništa nije napredovalo u smislu da pomogne običnom čoveku, tako? Imaš mobilni telefon koji može da te prati. Imaš, ne znam, kompjuter, znači, preko koga takođe možete pratiti, znači, istorija, pretrage i toga svega. Imaš automobile koji danas više nemaju sajle, nego imaju senzore. Pa malo preko Bluetootha ti nešto malo nećeš pričaš kako treba, oni ti malo stisnu gas, pa malo ispraviš krivinu, ali tako? To sve za to služi. I samo to je napredovalo. A zašto nije napredovalo nešto da nam omogući da lakše živimo, da lakše radimo? Evo, sad ću ti reći šta sam video. Ajde. Video sam, nisam mogao da verujem da to postoji, nisam znao da je to toliko, šta će to čovečanstvo. Imaš kantu za đubre, onu kućnu, koja se sama otvori pre nego što baciš. Znači, kad ti priđeš da baciš đubre, eto, da ne bi nogom pritisnuo. Tačno. Koja je funkcija toga? Funkcija je da kao je, to je samo da ti zaslepi, da te zaslepi, kao evo, vidiš, to je tehnologija. Ko što su Japanci pravili WC šolju koja radi sve umjesto tebe. Razumeš? Šta će to nama? Šta će to nama? Nama treba nešto što će da olakša bre život. Da ne mora ljudi rade od ujutru do uveče, da se slome tamo, da ne znaju deci, da ne mogu da se posvete deci, da vaspitanju dece, da ne bi deca išlo po ulici i radili to što rade sad. Ja šta sam se nagledao, šta znam šta klinci sad rade? Pa to je strašno, pa ja se plašim, razumeš, ono šta će biti, znači, za 15 godina kad budu trebali da postanu ljudi. Oni sad već više ne znaju gde su i šta su. A sve zbog toga. Daj mu telefon, naš ovo, ono, pa onda neke, ne znam, gluposti tipa razni likovi, ovi kao poznati, pa se veličaju, pa ovo, pa ono. Sve se skreću teme sa ono bitnih stvari. Živimo loše, bre. To je to. A koliko su uzori bili ti kriminalci 90-ih? Da li misliš da su oni zaista tada bili uzori toj generaciji ili je to bio ipak neko ko je, ajde kažemo, pozitivac? Kako može bude kriminalac pozitivac? Ne, nego da im je uzor neko drugi ko nije kriminalac. Pa jedino su bili eventualno sportisti, ali to nije moglo se meri sa kriminalcima. Što, kao sportista, dobro, ok, ima pare, ali šta je tu zanimljivo? Šta je tu zanimljivo? Šta tu ima? Gde je tu frka, razumeš? Gde je tu ono razbijanje ove, kako da to nazovem, učmalosti dnevne, razumeš? Gde je tu da ti vidiš šta se tu deša? Dobro, on trči za loptom i daje izjavu i to je to. A ovaj svaki dan ima neku frku, stalno čuješ upuca ovog ili ga upuca, ali je bila frka ili ovo ili ono, razumeš, pa ga viš sa kajlama. Drugo, to su ti su momci bili mangupi, iako nisu bili nešto preterano sad pametni, ajde da kažeš, ali su bili mangupi, brate. Masa njih, razumeš, i ti kad vidiš, razumeš, to ta pojava, razumeš, jednostavno ti,
Znaš, gledaš ono i onda tu neko strahopoštovanje i ti bi treba da budeš isto tako, razumeš. Ne mogu da kažem, svi su to gledali, razumeš. Ali to je sve bilo loše. Evo ja, na mojoj Facebook stranici Dizelmanija, na što si pomenuo, kod mene nećeš vidjeti ni jednu sliku kriminalca, niti kriminal, niti bilo šta na tu temu. Ja u cijeloj ovoj priči sa 90, znači to ljudi malo brka, ajde to da kažem sad odmah. Ja, znači, forsiram garderobu iz tog vremena i muziku iz tog vremena. I objedinjujem to u to neko zezanje kroz te neke žurke da to bude. Znači, izlačimo najbolje iz tih 90-ih. A taj kriminal i to sve, to stavljam sa strane. To je, 90-te su, kažem, svuda u svetu bile ono, bolje nego kod nas, jel tako? Jeste malo šareno, jeste to sve, ali mi od toga pravimo zezanje. Nećemo mi da vratimo 90-te daleko bilo. U tom nekom kriminalnom smislu i tako dalje. Eto, to je ono. Tada je bilo i tih nekih automobila, kako kažu, simbola tih kriminalaca, bio, ne znam, sivi Audi sa zatamljenim staklima i tako dalje, ili BMW, oni su tada bili neki simbol tih momaka. Svi su želeli da vozi ili Audi ili BMW. Pa, dobro, normalno šta. Ko nije imao, taj je ukrao. Ja, tako. Šta da radiš, to je bio i simbol, jer ne možeš ti da uzmeš, sad ideš pešaka, razumeš, ovako, se obučeš, staviš kajlu pa ideš peški, kao, na šta to liči, i uđeš u trolo, pa kao si mangup. Naravno, mora da imaš propratnu opremu, znači mora da imaš i auto, i dobru devojku, i sve to što ide uz to. Mislim. I pištolj iza leđa. Pa, da, ako može, mislim, dobro, nisu mogli baš svi da ima, ajde se razumem. To su malo i ozbiljni koji su radili sa državom i tako dalje, pa su im dozvoljavali to se. Znači, svakako je bio malo manje da nabaviš to sve. Sve se to znalo, odmah se sazna. Da li je droga, da li je pištolj, to jako brzo se sazna. Ako nisi njihov, gotov si, padaš. Ne možeš. Svašta sam ja vidio sam likove koji su radili i vrlo brzo se to završi ako nisi njihov. Razumeš? A i kasnije ako nešto zezneš, ako si njihov, opet možda te nema. Tako da nikako se nije isplatilo to. Ja sam to skapirao i u jednom momentu se ukrenuo. Tada je bilo popularno, i tad su tek počeli da rade splavovi, diskoteke su isto funkcionisale. Folkoteka je bila jedna, da, baš da je bio folk, turbo folk, pa je krenulo to kao, ajde, nije ono klasična kafana narodnjački, nego sad ide turbo folk sa modernim zvukom, pa ajde nazovemo folkoteka. Nije diskoteka, nego je folkoteka, da, to ti je to. Ima interesantan film, isto što je uradio Mašan Lekić, to je njegov dokumentarni film, ja mislim prvi koji je uradio, zove se Welcome to Düsseldorf, ima ga na YouTube-u, možda se nađe. On je tu, znači, zarobio taj moment, 94. godine on to snimao, taj moment. Znači, intervjuisao je dizelaše i te malo onako, ona srednja klasa, one sa ulice, intervjuisao je ove takozvane Padaviće, to je Krikijeva ekipa, Kričkoviće. I onda priča ovi, brate, pa brate, znaš, dizelaši su najjači, najbolji, dobro se oblače. Onda ovi padavići kažu, ba de bre, masni indijanci, bre, budale, razumeš, to su sve primitivci, vi šta rade isto. Oni bi su bili u pravu, razumeš. Jeste masa njih se loži na te neke gluposti, ali to je bilo to vreme konfuzno, razumeš. Znaš, mora si da odabereš kome ćeš da pripadaš, hoćeš da budeš sa ovima koji su elita ili ćeš da budeš kontra, razumeš, ali nema te ono. Da, tada je bilo pežorativno nekog nazvati padavičanim. Pa ono, šta, mislim, kako ti objasnim, padavičar je, kao vidi ga ovaj, šta nosi, Martinke, ko surdaču, tu sve, a padavičar je, beži brad mene, budalo. I onda uvek tuče i te da, kače. Da, i kažu raspojasan i tako. Pa, nije uvukao trener. Jeste, ali to je njegov vid bunta. To je njegov vid bunta bio tad. Znači, tad su dizelaši bili mainstream, oni su bili bunt. Neću budem ko ti naglancan, nalickan, glaziran. E, hoću da budem, znači, ono da nosim anarhija, hoću da nosim čizme, hoću da nosim fajerku, hoću da šišem se na čirokanu. I to je bio bunt. I realno su oni, brate, bili tad u to vreme pametniji ljudi. Oni koji su imali malo mozga su bili padaviće. E, danas se to izmenilo. Danas su ti klinci koji nose trenerke i klinci koji isto su u tom fazonu, znači, jedno te isto. Znači, u suštini su jedno te isto. Buntovnici. Buntovnici protiv sistema. Evo ti na Kličkom koncertu, ono kako je uradio tu pesmu 90. i kako je izlazio na koncerte u trenerkama, jedan dan mi šalje sliku, stiže mi ovako u inbox slika, kaže, brate, napravili smo novi pokret, Diesel metalci, i kao smajli. Ja pogledam, on stoji ovako obavezno sa pivom i pored njega 7-8 likova koji nose isto kao on dole maskirne pantalone i ove, kako se zove, čizme, a gore trenerke sa kajlama. I dolaze na koncert, znači metal koncert u trenerkama, razumeš? Znači i oni su krenuli to i mi smo ovak i sad smo mi tu toliki ta jedna ekipa, razumeš, to je to.
Bunt, to je bunt. Znači, iza svega toga se krije samo bunt, ništa više. Nikakve seljanije, šabanije. Samo bunt protiv sistema, protiv tih nekih nametnutih novih vrednosti. Kaže se, odelo ne čini čoveka, a... Čini, čini. E, to sam teo da ti kažem. Dakle, tada onaj ko je nosio, na primer, ne znam, majicu Prodigy, on je zaista slušao Prodigy. Ili ko je nosio ovu trenerku, on je slušao Dance ili Turbo Folk. A danas imaš one koji nose, na primjer, AC/DC majicu ili ne znam... A ne znam, koja je grupa? A ne znam šta je to uopšte. Ne, misle da je to brand, da je to neka marka garderobe. Pa to je to na čemu se radilo proteklih decenija, na tom zatupljivanju naroda, nacije, naroda uopšte u svetu, ne samo kod nas. Da stvoriš jednog degenerika koji ne zna da razmišlja to. Nego ono, ti mu kažeš, ovo ti je dobro i on uzme to, obuči kao to je sad in. Hipstera i šta ti ja znam, sad uzmi, stavi onu Lacoste sportif frizuru, znači ko petlića ovako sa strani, kao to je cool. I onda imaš nekog sledbenika koji kao sledi to, zato što su rekli da to tako treba. Ne treba tako, jer ne vidiš brate da izgledaš kao retard, bre čoveče. I onda dobiješ takve like kao ti što pričaš. I onda ovi koji imaju i malo mozga, koji gledaju takve likove, oni ono kao, brate, pa neću ja to, jer vi ne vidite da je to debilizam. I onda dođe pa mu se šeta ispred face sa ovim ili obuče Martinke i ovo, kako se zove, Fire koji pevamo. I to ono što peva isto Miloš, isto svojim pesmama opisuje. Najbolje tu situaciju u društvu. Sad kad izađeš ti u te neke klubove i to sve kad pogledaš kako ljudi izgledaju, to je ta svatbarska, ona, kako se zove, kultura. Mislim, užas. Meni je to bez veze. Jer se vidi da ti strogo, slepo pratiš što ti je neko rekao bez ulaska u materiju, da li je to stvarno ispravno. Tako da, znaš, ono, odelo čini čoveka. Znači, vidiš ga odmah po odelu, znači, šta hoće da kaže o sebi. Što, ne znam ko je to beše rekao. Stil je, valjda, način da kažeš, da se izraziš bez da izgovoriš jednu reč. Je li tako? Pa, znači, onaj koji ima stila pokaže to sve, onaj koji nema opet pokaže šta jeste, tako da svakako odelo čini čoveka, to je to. A imamo i devojke koje su tada bile uz te žestoke momke. Pa sponzoruše. Da, sponzorušava. Pa da, novi fazon, da, tad se pojavio. Pa šta ćeš, ono, devojka šta će, ne može, ona bude kriminalac da puca s pištoljem, onda mora da se prišljenči uz nekog takvog da bi imala neku korist, da bi dobila ovako ovaj parfemčić koji košta, na primjer, taj Fendi, je košta, ne znam, 80-90 maraka, 100 maraka. Kad će ona to da kupi njena majka, kad će da je kupi kad njena majka radi za 5 maraka? Za ceo mesec da mogu da prežive, a to košta 100 maraka, kad će ona to da dobije? A hoće to, razumeš, devojka isto koji momci hoće sve ludo, one hoće da budu, šta je onda dođe tamo? Ne kažem da to odobravam. Ne kažem da to dobro. To je sistem tako napravio, znači, takve ljude. Znači, loš sistem se urušio i stvorili su se takvi likovi. Imaš ljudi koji posrnu, imaš koji ne posrnu. Oni koji ne posrnu, ostalo buntovnici i neće, jednostavno, to ne postoji način da se prodaju. A imaš nekoga koji jednostavno, je, kako ti kažem, ne zanima ga, znači, neću ja šta ja tu sad da nešto bude neki buntovnik, nešto ja ću lepo da, kako se zove, se priklonim njima i to je to. Znaš. Tako da... Kako je tad bilo, koliko je tad ljudski život vredeo 90-ih? Da li je vredeo mnogostruko manje nego danas? Ili isto kao danas, samo što se danas govori kako vredi više nego tada? Pa ne znam kad je poslednji put uopšte ljudski život uopšte vredeo. Da li ovde, da li u svetu. Ne vredi ništa, mi tu imamo iluziju da vredi nešto. Znaš, kad pogledaš ceo sistem i zdravstvo i uopšte, znači, taj i medije i taj odnos prema mladima i prema starima, to sve ti vidiš da to ne vredi ništa. Dok si zdrav i prav, dok možeš da hodaš i da se boriš, ko sad ja i ti sedimo, razumeš i pričam, razgovaram, to je okej. Okay. Danas, sutra se razboliš i niko ne gleda tebe. Isto tako bi od 90-ih još gore. Ništa si, ništa. Dovoljno jedna budala naleti, brate, i da te ubije i ti si gotov. Šta? Dok će njega da nađu tamo, dok njega procesuiraju, dok sve bude gotovo, ti si bre mrtav. Nema te više. Eto, toliko ti je vredao život. Ništa. Govorilo se tad da se ne ide, ne znam, bez praseta kod lekara i tako dalje. A sad se najavio neki zakon koji će... Legalizovanje korupcije, da. Vidio se. Znači, moći ćeš da pokloniš doktoru poklon u vrednosti do 500 €. Strašno. Mesto da oni
povećaju, znači, te dohotke tim doktorima i to se, mislim, ja znam da je loša situacija, znam da nemaju ljudi, kad odeš u zdravstvo, znači, nemaš tu pažnju, oni ti ne posvećuju, ali ih razumem. Oni uzmu i stave, na primjer, jednog doktora stave, znači, ono, tri puta više ljudi nego što bi mogo da obrade, da mu ne bi slučajno dali platu. Ili da ne bi uzeli još ponekog da zaposle, da ne bi slučajno, iz budžeta izvadili. Sve im treba trpaju u svoje džepove. I onda šta će i taj više doktor i ta sestra i ta što tamo piše više odlepi od ljudi. I svi su neelektrisani. To je takav sistem. Ovaj nema para, dolazi tu nervozan, traži da hoće da ide kod lekara. Ova opet ima lošu platu, treba se bori sa njima. I svi se poklasmo između sebe, ne svetamo. Znači, mi nismo krivi. Ima ko je kriv. I koga treba da jurimo. To je. Da li misliš da u ovoj situaciji kada imamo toliko tih nekih, ne znam, zaštitnih građana, pa ne znam, ombudsman, pa ovo, pa ono, pa onda ne znam, pravni savjeti, da li misliš da je čovjeku lakše danas da se bori sa administracijom nego što je to bilo 90-ih? Ne, jel 90-ih? Administracija još više sada. Jel administracija postojala uopšte, znači 90-ih, ja se nešto ne sećam. Šta je to administracija? Šta je to bilo tada u to vreme? Šta si ti sad mogao da uradiš? Šta si ti mogao da podneseš prijavu protiv policajca i to? Da rešavaš to sam, nego... Pa nisi mogao ništa da rešavaš, gledao si da preživiš. Kako crno rešavanje, kakvi bakrači. Samo da dođeš da preživiš i onda ako nešto slučajno, nešto vezano, ako treba zastani to sve, nešto na jedvite jade, završiš, ćutiš, ako možeš nekog da platiš i da završi to sve. Danas je to, ajde, malo više se radi po zakonu to sve, ali su ga toliko zakomplikovali da jednostavno ti se prevrne stomak, razumeš, kad ti vidiš šta sve treba da uradiš. A to je namjerno napravljeno tako da kad ti nešto treba da dobiješ neku korist ili nešto da uradiš, onda ti treba, znači, zavrzlame 300, razumeš. E, a kad treba od tebe da naplate, to se ovako rešava. To je opet loš sistem, razumeš. Tako da, ništa se tu nije nešto preterano promenilo u tom nekom smislu. I dalje je loše, sad je zamršeno, tad nisi ni imao, sad je zamršeno, dođe ti na isto, razumeš. Ne, živimo jako loše. Ti si i osnovao organizaciju koja se zove Građanska patrola. I samo ime mi se nekako čini indikativno, dakle... Kao rezultat svega toga. Da. Čime se baviš ti sada? Dakle, koji je smisao uopšte te tvoje organizacije? Pa evo, koji je smisao? Prvo i osnovno, smisao je da ta organizacija za promenu nešto radi. Da radi. Došli smo u vreme takvo da se mnogo, mnogo priča, razumiješ, a da se ništa ne radi. Niko ne radi po tom pitanju. Znači imaš milijardu, znači, nekih opcija, svi nešto pričaju, ovo je loše, ono je loše, pa se snimi po ono, ali niko nije rešio to, razumiješ, je li tako? Ništa, znači jednostavno se ne rešava. E, ja sam to shvatio kroz ove organizacije što sam ti pomenuo, ja sam, evo, da kažem ljudima, neka znaju sad, ja sam bio 2007. godine u organizaciji 1389 koju je vodio Miša Vacić. Pa onda kad je on prešao na tamnu stranu, 2010. onda sam prešao u Narodni pokret Naši, tu sam bio šef za organizaciju i do 2013. i onda i tu mi se nešto nije svidjelo kako je radio predsjednik tamo vamo i onda sam i to napustio bio. I onda sam skrenuo da razmišljam kako napraviti nešto, poučen tim iskustvom. Znači, borili smo se neke stvari, očigledno da ljude nije zanimalo te neke stvari kojima smo se mi bavili, te neke političke teme. I onda sam razmišljao, sedeo godinama, razmišljao kako, šta. I sad u to vreme, znači 2013. sam počeo da radim na televiziji. Onda sam tu malo se sa time bavio, ajde kaže, tih nekoliko godina. Ali sam, i to je bilo isto značajno iskustvo, znači na televiziji, pa je krenula ova... TV prva, pa je onda krenulo kasnije, kako se zove, i druge ove televizije isto da zovu, znači na neke intervjue i tako dalje, tako dalje. I onda je to krenulo da se širi ta priča. Ali za sve to vreme ja sam razmišljao kako ja da uradim nešto po pitanju ovoga što se deša, znači naroda i toga svega. I onda se desilo prošle godine, bukvalno kao naručeno se desi onaj videoklip, odgledao si... To je bio jedan od najgledanijih klipova, ja mislim, prošle godine kod nas. Kaži samo gledalcima ukratko. Pa to je... Da bi oni shvatili da si ti taj čovek, dakle, da je jedan čovek u pitanju. Da, zato što oni koji znaju za Građansku patrolu ne znaju za Dizelmaniju, a oni koji znaju za Dizelmaniju ne znaju za Građansku patrolu. I to je dokaz, znači, koliko smo otuđeni jednih u drugih. Znači, živimo tu jedni pored drugih, a ne znamo se.
Ja sad tek u poslednje vreme sam počeo malo da vezujem 90. za građansko, pa to da ljudi, eto, kao da čuju, da vide da sam radio i na televiziji i tako dalje, da znaju da nisam od juče u toj priči i tome svemu. I onda se začude ti to, znaš, kao dakle, znaš, ono. Zato što su naučili da vide ovo. A eto, desio se taj video klip, to je bilo prošle godine, kad su bile ovi protesti za gorivo. Ja sam nekako kontaktirao tu jednu od tih žena koje su bile u toj grupi za taj protest i to sve. I onda sam ja njoj objasnio, ne možete tako, ljudi, pravite greške, moramo ovako da uradimo ovo, ono. I ona je rekao, dobro, ajde se nađemo, kako ćemo, i našli smo se na strelištu u Jajinci. Ja sam rekao, ajde, nemoj da objavljujemo ništa, gde će biti lokacija, doći je pod policija, znam da prate, bre. Razumiješ, znam da prate, nemoj da, nego ćemo se naći tu i onda ćemo u pet je zakazan protest, u pola pet ćemo da kažemo dobijemo gde da dođe, da bi ljudi mogli odmah da se sjate tu, da ovi nemaju vremena kada dođu. Međutim, ovi su slušali, su već u 4:15 poslali policiju da se švrčka tu da okolo, razumiješ. Mi smo bili u parku u Jajinci i sedeli smo i došao je taj policajac, eto, ko želi, može, ako od vaših gledalaca, ko nije gledao, može da ode na moj YouTube kanal Bojan Savić i da nađe taj prvi videoklip kako sa policijom na protestu, tako se zove videoklip, i da pogleda kakav je bio odnos tog policajca prema meni, da je on sve što je mogo da pogreši, pogrešio je, i to je u jednom trenutku moglo da ga košta posla, jer sam ja sve, posle jednom sam snimao sve videoklipove, to ima sve na mom kanalu, sve sam snimao kako sam predao prijavu prvo u njegovoj matičnoj stanici, pa njegov komandir rekao da je on u pravu, onda sam predao u unutrašnjoj kontroli, pa sam išao, znači, na sednicu unutrašnje kontrole da su mi rekli da on nije kriv, a u stvari su ga sve to vreme ovi njegovi stanice pustili niz vodu, jer jednostavno su videli da je pogrešio i nisu hteli da se kače za njega, jednostavno su ga pustili i tako dalje. Ali taj videoklip mi je pomogao da izađem iz te anonimnosti u tom nekom smislu. Zato što je, eto, sad taj videoklip ima na YouTube-u 700.000 pregleda, ali to je ništa koliko ima preko Facebooka. Našao sam na par mesta nakačenih, jedan na jednoj stranici, da li se zove ekskluziva ili tako nešto, pre dva meseca kad sam gledao, 6,5 miliona je bilo pregleda na tom videoklipu. 6,5 miliona, i bilo je na još par mesta gde su ljudi po grupama kačili. Znači, sada, na primjer, ima nekih do 9-10 miliona pregleda taj videoklip. Ti si tu u stvari snimao kako izgleda ta jedna kontrola. Postupak, da, i neregularan postupak, i ja sam tu uspeo da njega da ispreskačem, da tako kažem narodski, da ga ispreskačem, da se on zbuni, da sam bukvalno ispratio u selfie, aj, rekao, bešte, sva troje, i to je bilo to. To je, znači, još kola policijskih. Troje kola, bilo njih sedmoro, osmoro, ja sam njima rekao, aj, sad krećite. I oni kreću. Ja su videli da ne mogu ništa da mi uradi, i to je u stvari bilo taj moment. Ja osjećam da su tamo njihovi komandiri, ovi koji su bili ono budali, idioti, šta ste uradili to, čoveče? Znaš, sad da izbriše video klip, da me hapse, ne mogu ništa da rade, vide da sam bio u pravu. Razumeš? Ali tu sam pokazao kako se tu treba se postupati sa policijom. I još što je najbitnije, za sve te proteste koji su bili u Srbiji, svi su dobili neke kazne, bili su tučeni, bilo je svega i svačega. Koliko sam ja mogu da shvatim, znači, ne mogu sad, ne ispadne sad da se hvalim, nego, razumeš, tako je. Jedino sam ja uspeo da ih pobedim u tom nekom smislu. I onda sam krenuo to, pa jedan, pa drugi, treći videoklip, to je krenulo se širi do te mere da ja sad, na primjer, kad idem ulicom, mene ljudi prepoznaju i staju, oni koji su malo slobodni, priđu mi da se jave, da se pozdrave, da kažu da je sve to kako treba, da pruže podršku i tako dalje. Tako, bukvalno svaki dan, svaki dan. Pre neko veče idem, šetam sa devojkom i prolazi lik pored me, kaže, zdravo Bojane, ja sad gledam ako dakle me znaju, setim, da, on, jer i onda mu se javim, to je to. Bukvalno, znači, svaki dan. Tako da se to proširilo lepo, i to, ti videoklipovi su u stvari edukativnog karaktera kako ljudi treba se postavljaju sa policijom. Onda, taj dan kad sam se vraćao, na primjer, od unutrašnje kontrole, kad su mi rekli da ovaj nije kriv, sam našao policajca na trošarini koji tu stalno stoji i ljuri ljude da im piše, znači, nelegalno kazne. Zato što je tu neko zakračenje, pa ljudi moraju da idu okolo, on im piše pogrešno prestrojavanje, u stvari ne piše, jer nije na dužnosti, nego im kao zaustavi. I onda im kao predoči da su oni, ne znam, napravili neki prekršaj, da im on, kao sad će da im on oprosti, da ga oni časte 1000 dinara, 2 i tako dalje. Pritom ljudi nemaju pojma da razlikuju, da ne može ovaj policajac da bude stoji sam na ulici, nema kola, nema ništa, jedan čovjek. Znači, za saobraćaj su zaduženi saobraćajna policija, njih dvojica mora budu u kolima, mora da imaju obeležje saobraćajne policije. Drugo, onda ona, na primjer, patrola, obična policijska, može da te zaustavi u saobraćaju, i ako utvrdi da nije nešto kako treba, onda moraju da zovu saobraćajnu policiju. Da saobraćajna policija piše, znači, kazna, znači, a ljudi to ne znaju, misle, policajac je policajac, može on sve. Ne može sve.
I ja sam to pokazao, onda bi ja se ga pitao, dobro, šta radite tu? On nešto uzeo telefon, zove šefa, ne zna šta će, ja ga još, sezam ga isto kroz videoklip, morao sam, znači, zato što je on postavio se pre meni tako, onda sam ja bio bezobrazan prema njemu malo. Na kraju on uzeo, vratio mi dokumenta, ništa mi nije rekao zbog čega je bilo i pobegao. To je bilo, ima jedno 6 meseci možda od tada kada je bilo, evo i dan danas više nikad ni jedan policajac tu nije stajao. Očistio sam ih odatle. Ali, s druge strane, moramo da kažemo ipak da je policija danas mnogostruko korektnija nego što je bila 90-ih. Pa nije. Misliš? Pa ne da mislim, znam. Jer vidi ovako, ja kad sam formio tu građansku patrolu, napravio sam... Pa je tad bilo da možda dobiješ po leđima? Pa i sad dobiješ po leđima, isto. Samo ako ne snimiš to, dobiješ po leđima. Ako ne znaš kako se ponašaš, ako te namirišu da ne znaš šta treba da radiš, gotov si. Gotov si. Pa ja svaki dan dobijam pozive od ljudi što preko Facebook stranice, napravio sam Facebook stranicu Građanska patrola Beograd, ako možda nađu ljudi ako bude hteo, znači preko, što preko stranice Facebook, što na moj lični profil, što preko YouTube-a u komentarima, brate, treba mi pomoć. Svaki dan ja slušam znači najraznoraznije maltretiranje od strane policije građana. Evo, na primjer, neki slučaj, sad skoro je bio dečko teo da ostane anonimno, pa ću samo kratke crta da kažem, u Pančevu se desilo. Ugasujemo se auto, on stao sa strane, došao mu policajac, uzeo dokument, umjesto da ga upozori, da se skloni, da vidi šta je, zbog čega je. No, to je njegova dužnost, bre. Znači, ne možeš ti da dođeš i da uzmeš i samo pišeš za nepropisno zaustavljanje. Treba da pitaš zbog čega se zaustavljao, pri tom on je bio u kolima, nema pravo da mu piše. Mora da mu kaže da se skloni, da skloni vozilo. Pa ako ovaj kaže neću, e onda da zove interventu, pa interventa da reguliše da se to skloni, ako je baš bez obraza. Ne, on mu uzeo dokumenta, napisao mu kaznu, ovaj kad ga je pitao što mi pišeš kaznu, e sad ću kaže da ti pišem i za ove što si prešao punu liniju, a on mu rekao da se parkira preko puta ulice da pređe. Pa kad je on rekao sad ću ja te ponesem pro tebe prijavu, poučen ovim što ja radim, on istračava iz kola i još ga sliku iza leđa, kaže sad ću ti pišem i prelazak mimo pešačkog prelaza. Bahati se. I mene čovjek zove, kaže šta da radim, čovječe, 3 kazne mi napisao, bre, ludak, ono. Ja kažem, sačekaj, da ćemo mi, čuvao sam se s njim, napisao sam mu lepo, znači, prijavu na rad policije, poslao mu, znači, u onom, kako se zove, u formatu kako treba. On kad je otišao, kad je predao komandiru policije, rekao, sad ću podnesem, on je rekao, na šta, evo ove kazne će onda platiti za kaznu i ti nemoj da prijavljaš ili u redu, i on je kao u redu i to je to. To je jedan slučaj. Pa ima slučaj kad su išli naši neki ljudi dole u Bor, nešto deratizacija, ovo, oni su dole da urade nešto, pa su dobili maltretiranje od strane policije zato što ih je prijavio neki vlasnik radnje, čiji su prijatelji policajci, pa ih on zvao da ih izmaltretiraju. Takvi slučaj ima gomile. Pre neki dan me zove dečko isto, kaže, ja imam devojku, brate, nisam znao, bre, narkomanka, razumeš, ja mislim, znao sam, posle sam saznao, pokušao sam da izvadim, na kraju sam ja, znači, ono, dobio, ono, izvuko deblji kraj, meni su lupili zabranu 30 dana, kaže, sad me zove, maltretira me, pušta mi poruke, ovo, znaš, ono, traži mi pare, ovo, ono, što da radim, čovječe, ja mu objasnim šta je da uradi i on će sad, vjerojatno, da uradi da to sredi, razumeš. Svaki dan ja dobijam, znači, neke pozive od ljudi, to su slučajevi koji ti ne bi verovao, razumeš šta se dešava. Ali mnogi građani kod nas nekada i ne poštuju autoritete, da kažemo zakonski. Naprimer, kada policija pokazuje, naprimer, ne sme da se skrene gde je inače dozvoljeno, jer trenutno je nešto u toj ulici, i onda građani negoduju, sviraju, to je jako retko i to je, znači, u odnosu na to šta policija radi građanima, zanemarljivo, veruj mi. To da će onda svirni da kaže i da opsuje i da se okrene na drugom smeru, to je zanemarljivo šta policija radi građana. Ja kažem, odnosno, što se tiče policije, nisu svi loši, nisu svi. Ima ih koji su okej. Okay. Koliko puta se mi desilo da me zustavi policajac pa me prepozna, pa popričam s njim i on kaže, ma znam, kaže, ima džukila koliko hoće, šta da radim? Ali ja ne mogu da snimim tog policajca kako on priča da jeste, ima loših elementa. Ja će onda dobiju otkaz. On što je dobar i što priznaje da ima loših elementa u policiji, on može dobiti otkaz. To su mi rekli 2 patrole, kako se zove, ove interventne brigade kad su me zaustavili. Oni me najviše prepoznaju, s njima nema problema. Oni kad zaustavim, ja s njima popričam i oni odu dalje i to je to. Znači, oni ima njih koji kažu sami, kaže, snimaj ti, brate, nije nikakav problem, ono kako se zove, ali samo da znaš da mi nismo takvi, znači ima tih takvi koji se, kao bojaci, to sve, mi nismo takvi, mi radimo sve po propisu i to je to. Ali te kontaktiraju građani koji imaju možda problema, ne znam, sa komunalnom policijom ili tako sa nekim, ne znam... Aha, da. Pa kontaktiraju, evo to si baš dobro rekao, sad trebalo bi sad za neki dan da izbacim sledeći videoklip koji sam najavio. To je prijava na rad komunalne policije.
Eto, i oni na primjer, isto, oni su ti tek kriminalci teški. Znači, to je jedna tvorevina nakaradna. Moram tako da kažem. Znači, ja policiju ne mrzim. Ja ne mrzim stvarno policiju. Zato što oni, bre, znači, jeste da rade to što rade neki kojima je naređeno. Ali oni se bavi drugim stvarima, i sa lopovima, i sa bitangama, i mnoge stvari koje su opasne i ozbiljne, oni se bave time. A šta rade komunalna policija? Ubijaju ljude po pijacama, tamo rade svašta. Pišu kazne, bre, znači, pune budžet. Evo najnoviji slučaj koji je bio. To će sad biti, to ću sad uraditi. Kontaktiram isto tako dečko preko stranice Građanska patrola. I kaže, ej, pisali su mi dve kazne, jednu za drugom, dole ispod mosta, pored buvljaka, ispod buvljaka, odnosno pored buvljaka, ispod mosta, tu sam se parkirao, niti ima znak, niti ima bilo šta. Kaže, on je pisao kaznu dve za redom, ja nisam dobio te kazne. I on meni objasni tu situaciju šta je. Ja kažem, hoćeš da snimam i to? Kaže, hoću. Rekao, sigurno hoćeš se pojaviš javno, ljudi se plaše. Ne, hoću. Odlično. I mi snimimo to sve. Ja mu kažem, napisam ja prijavu na rad policije, napisali smo da tu pišu kazne, iako znači, nije obeleženo da, niti da je zelena površina, niti da je zabranjeno parkiranje, i naveli smo tamo da podnosimo prijavu, zato što komunalna policija nije privela to mesto nameni. Znači, ako je opasno tu da se parkiraju vozila, prijavite nadležnim službama u gradu, neka oni dođu, neka vide to mesto za što služi. Pa neka stave zabranjeno parkiranje. I onda da ljudi znaju, pa ako se i dalje parkira, onda mu piše kaznu ne 5, nego 50.000. A oni dovode ljude u zabludu zato što ništa nisu postavili po tom pitanju, nego ih puštaju da se parkiraju. I znaš šta rade? Evo sad ću ti kažem. Ja sam ih jurio da ih snimam, nisam uspio, posle su prekinuli, više ih nema tu. Dođe, uzme jednu kaznu, stavi na kola, slika, skine, stavi na drugi auto, slika i tako 15-20 kola obiđe bukvalno za 2 minuta. I onda se okrene i odu sednu kafić i čekaju da se promeni garnitura vozila ispod mosta. Svi dođu ljudi do buvljaka i oni tu budu 15-20 minuta, pola sata, okrenu se i odu. Kad se promeni garnitura, on opet izleti, pap, napiše kazne. I oni tako godinu dana brederu ljude samo na tom mestu. Ko zna koliko su para znači, uzeli na tom? A rade protiv zakonito to sve. I onda sam ja otišao s ovim drugarom, otišli smo gore u policijsku stanicu komunalnu, podneli prijavu na rad policije i od tada ih više nema. Ali ja sam bio, znači, mi smo to podneli, onda sam ja krenuo dan za dan, znači dođem ujutru oko 8, pola 9 i do 12 sati ja njih čekam u kolima da ih snimim. Stavio sam ono kamericu na daleko i čekam ih da dođu da ih snimim kako stavljaju kazne. Ima i taj snimak, ali nisam uspio da ih uhvatim. Došao je samo pravi ovaj policajac koji je tu u krugu pijace, neko mi prijavio da neki lik sedi u kolima već dan i on mislio ko zna šta on došao, legitimisao mu, ja mu dao ličnu kartu, vidio da nemam nikakve potere i pustio me čovjek. I ja sam mu rekao, ja jurim komunalnu policiju, kaže, nemam ništa protiv, smeje se, okrenu i otišao. Tako da ima i protiv njih isto toga svega, a to je zato što mi građanin javio. I sada njih ispod mosta nema, što ne znači da će da ja neću dolaziti tamo barem s vremena na vreme da vidim da ih nađem, znači da ne bude sad kao neću više dolazim, dolazit ću ja i dalje. Ali nema ih više. Tako da može da se reši pitanje tako neko kada je policija u pitanju. Znači može da se reši. Može svaki građanin to da reši. To jeste poenta građanske patrole. Građanska patrola, nisam ja, nego svi mi. Kogod izađe na ulicu, može da snimi znači, policajce kako ne rade svoj posao kako treba i to da mi dostave. I mogu da se informišu na koji način to da radi. Svima sam, kogod je teo, dao sam im onaj dokument od, od sindikata policije, na kome piše lepo znači, da građani imaju pravo da snimaju policiju. Znači, to ništa nije protivzakonito. I svakom sam poslao taj dokument da imaju kod sebe, kad izustaju da im pokažu da se ne prave pametni ovi policajci. Eto, to je suština svega toga. Jedna od stvari koje je sada kod građana od ove godine izazvala veliku brigu, to je i kad odlaze na tehnički pregled automobila, pa ispalo da se za tehnički spremaš kao da ideš na diplomski. Pa da, bukvalno. Znači, trebalo bi ti sada naučiti da radiš limariju, mehaniku i farbanje da bi mogao da voziš svoj auto. Znaš, nisu ti dali da imaš da imaš uslove da voziš dobar auto, a traže ti da ti bude dobar auto. Pa čekaj, prvo pruži, pa onda traži. I onda možeš da sa pravom kažeš, dao sam ti, nisi ispoštovao, sad ćeš dobiješ kaznu. Podigli su cene tehničkih pregleda sa 1.500 na 3.500, 4.000, 5.000 dinara, ne znam što nema veze s mozgom.
Cene registracija su, znači, daleko iznad toga što bi trebalo realno da budu za automobile. Evo ja, na primjer, sad baš ovdje sam pričao s ovim drugarima, nekim koji su trkači, ovi ljudi koji vole da sređuju te stare automobile. Šta je tu luksus voziti, na primjer, BMW-a kockicu 85. godište, 2.0 motor ili 2.3? Plaćaju bre po 30, 35, 40 hiljada bre registraciju. To nije luksus, bre. Luksus je ovaj novi što vozi. Pa njega pitaju odakle njemu pare. I njemu kaže, brate, znači, ti ćeš da platiš 100.000, 200, koliko plaćaš, jel voziš auto koji košta 100.000 evra, brate mi. Pa auto košta 800 evra, ako ga nađeš u dobrom stanju, naglasim. I ti lupiš malo ispod toga da bude registracija, pa na što to liči? Isto je sa tehničkim pregledima i to sve. Još su stavili da mora traje 45 minuta, pa su onda skočili u džep, u stvari šta je tu bilo fora? Skočili su tako u džep, ajde da kažemo, znači, tim tehničkim pregledima, jer on mora, on ima onda određen broj vozila koje može da primi. A on realno završi to, kad je dobar auto u pitanju, on može taj tehnički za 15 minuta da završi. 20 plafon. Kada dođe neki auto koji je star 7-8 godina, ti evidentno je da je ispravan. Staviš, vidiš, nema rđe, nema ništa, preoriš broj motora, broj šasije, nateraš ga na valjke, kočnice, malo vidiš da su spone kako treba i to je to. Dok taj radi, ova devojka tamo završava administraciju, on je završio, bre, za 20 minuta ide dalje. Ne, on mora da stoji još 45 minuta da bi sačekao da prođe to. Posle sam čuo da je to za one garaže koje imaju jedan ulaz je 45 minuta, a one koje imaju dva ulaza, znači na jedan uziš, drugi iziš, tu je kao 30 minuta, tako nešto. Gluposti. Pusti čoveka da završi posao, da uradi kako treba. Ako on negde zezna nešto, pa ti zustaviš vozilo koje on pustio, nije radio, dođi pa ga kazni. A pusti ga da radi, bre. I on se isto bori za egzistenciju. Jel se ti, Bojane, boriš sa vetrenjačama? Ne. Ne, ja se bojim totalno realno, jer ja sam sve što sam do sada uradio. Moj rad se svodi na to da predočiš problem, rešiš problem. Evo, pre neki dan sam vidio sad u novinama što je ovaj Rambo Amadeus je izjavio bio, kaže, trebalo bi da se na medijima da se uklone sve informacije, znači ko je šta rekao i da se ostaje samo ko je šta uradio. To je u stvari ona jedna izjava jednog najvećih revolucionara modernijeg doba. On je rekao bio, reči bez dela ne znače ništa. Ja i ti sad možemo da pričamo koliko hoćeš, ali da li će ova emisija realno da promeni nešto? Ne može dok ne izađeš na ulicu i ne uradiš to sve kako treba. Ne može. E sad tu ja lepo vidim problem, vidim kako ću ga rešiti i da snimim. Evo ga problem, rešit ću ga. Evo sad najnovije koji je bio je bila nelegalno postavljanje rampe na parkingu kod pijace na Banjici, tamo blizu da ja živim. Znači, uprava pijace, znači uprava svih pijaca je došla na ideju da stavi na javnu površinu na parkingu koji pripada građanima rampu i da kao počnu da naplaćuju parking. I ja vidim da nešto nije u redu, odem kod upravnika pijaca, odmah, znači, kod njega. Vidim, čovjek je, znači, totalno korektan, kaže, nema mjesti ništa, evo ti broj telefona, traži njega, on ima pravo, znači, da kao upravni pijaca da ti daje informacije. Ja okrenem tog lika, on počinje što priča. Tu će biti do 9.30 ulaza kombima, pa ćemo mi ovako, pa ćemo onako. Ja gledam, pričam i priču. Okrenem Voždovac, znači, opštinu Voždovac, okrenem, oni nemaju veze sa time, nisu upoznati sa time. Ja prijavim, znači, to sve ovoj komunalnoj inspekciji i oni im stopiraju, znači, izradu te rampe. Ja čekao sam 2 meseca. Javlja mi se komunalni inspektor i kaže, bio sam, vidio sam da muljaju, nisu stavili još rampu. Onog momenta kad budu stavili rampu, ti me zovi, ja ću da zovem ovu saobraćajnu inspekciju da im pišu to sve što treba i kao to je to, i kao prati ih. I ja sam se dogovorio s njim tako i ponovo sam zvao, snimio sam to, ponovo sam zvao tog istog lika, tog Aleksandra koji tamo, ne znam ja šta je tamo u upravi pijace. I on mi kaže, ne, neće se postavljati rampa, kaže. Tako da može da se reši. Može, ali ljudi neće se cimaju, razumeš? Šta ja, baš to što smo pričali malo pre, administracija, birokratija, levo desno, gde će ja sad ovako, onako. Ja sam okrenuo, bio 5-6 telefona, 7-7-8 sati i po vremenu u kolima dok nisam našao kome u stvari stvarno treba da prijavim. To se nisam znao, ne znam, učim, dok radim ja učim, razumeš. Ali sam završio posao, nema rampe. A da sam ja prećuto, sad bi tu naplaćivali građanima, razumeš, i ovaj parking. A i onako tamo nema mjesta da se parkira. I sad neko došao na ideju, ovdje je super, nema mjesta, ajmo da im naplaćujemo parking. Pa ne može. To je rešeno i tako će reći se sve druge stvari isto. Imam ja u planu još dosta toga, samo neću sad da pričam, da ne bi bilo predupređenja akcije, nego ću da odradim i tako dalje. Ali ima dosta toga i to što ti kažeš isto, tehnički pregledi i registracije i cene goriva i
I parkinzi i tako dalje. Ima dosta toga što debelo nije kako treba i to treba da se reši. 90-ih nije moglo da se na taj način rešava. Ti nisi 90-ih mogao da tako da ti nekom, ne znam, da nekog pozoveš u smislu tom zvaničnom obratite se ovom ili da šalješ mailove, to jest tad nije bilo interneta, da tamo kucaš na mašini žalbe i ostalo. A bilo je, kucali su žalbe, ali su uglavnom, znači, ne znam da se to radi, izađe možda. Bilo je i tad, mislim, ne kažem da nije bilo, 100% je bilo tih nekih struktura koje su bile zadužene za to. Ali nije to bilo ni blizu tako delotvorno kao danas. Danas je opet ajde drugačije malo priča. Mislim, opet idemo u korak sve, ne može da bude, ostanemo bre primitivci, indijanci, razumeš, ono. Ali nije još uvek dobro. Nije dobro. Mora da se neke stvari drastično poprave. 90-ih ti nisi ljudi nisu se bavili time, oni su gledali da prežive. Znači, on sedi kući, ne sme da mrdne iz stana, bre. Znači, ono, i ako ode do pijace, to mu je rizik, svi su bili u strahu, razumeš. Onda ko će razmišlja o rampama? Ali tada nije bilo ni toliko ni rampi, nisam ni plaćao se ni parking, ništa. I to ti je dokaz što mora se plaća parking na ulici. Zašto mora? Šta je bilo, kako smo se mi parkirali 90-ih godina? Tako? Što mora se plaća? Što mora da ide to sve? Evo, sad pre neki dan sam pričao sa tetkom, imam tetku Australiji koji tamo živi dugi niz godina. I oni kažu, nema kod nas, kaže tehnički. Kako rekao, nema? Nema, kaže, mi samo plaćamo neke, ona to kaže, insurance, tako kaže na engleskom, pošto već počeo da meša ovo ono. Kaže, mi to plaćamo osiguranje i to je to. Kaže, ako te zustavi, pa utvrdi, razumeš da nisi ispravan, onda ti terate tamo zalepiti nalepnicu dok ne otkloniš to, znači moraš da, ne smeš da voziš auto. Ali ljudi su tamo ostavljeni da sami procenjuju svoje bezbednosti. Znači, ja vozim auto, meni je bitno, razumeš, da li je auto ispravan. Šta ćeš ti da mi pričaš kao policajac, da dođeš da mi pričaš da li meni ispravne kočnice, da li ja treba ovako ili onako. Pa da ja sam gledam. Jeste, dobro, ima i ljudi koji ne poštuju to sve, pa ajde, kažeš, možda bude kod nas, ali tako rigorozno i sa takvim cenama to ne treba tako da bude. Zašto ljudi, i pored svega toga što smo preživjeli 90-ih, govore o tom vremenu sa nekom nostalgijom, govore kao, jeste, nije bilo ovog, nije bilo onog, bilo je ovog negativnog, onog negativnog, a eto, nekako nam je žao što je to prošlo. Pa ti imaš i ljude koji pričaju da im je bilo super i za vreme bombardovanja. Imaš i takvih ljudi. Znači, kad izuzmeš to bombardovanje, znači za vreme bombardovanja, da izuzmeš taj negativni deo gde su ljudi izginuli to sve, oni koji su, ne znam, bili na nekim pozicijama koje su bile nebitne ili nisu bile potkačene bombama, ljudi su se družili. Išli, siđu svi dole u podrum, pa igraju karte, pa pričaju, pa se zezaju, pa bi ono mrak, sećaš se da je bilo nije... Pod svećama. Pa da, pod svećama, razumeš ono. Ja sam, na primjer, znači, eto, mi smo 93. Kažeš, ja sam krenuo prvu godinu srednje škole i svi moji drugari tu iz grade, svi su krenuo, ovaj krenuo, ovaj krenuo, ono, i mi smo se razdvojili. 99. smo se videli posle ne znam koliko godina, razumeš, smo seli i tu se družili tih par meseci, razumeš, dole i to se, ajde kažeš tako. Znači, čak i u najgora vremena možeš da izvučeš nešto dobro. Sve zavisi od tebe. Ako si negativac i u najbolje vreme ti ćeš da mračiš. A i kad je jako teško, razumeš, ti možeš da nađeš nešto pozitivno zašto će da se držiš, to će da te drži, da te vuče, ali tako? To ti isto i 90. razumeš, danas, o čemu pričamo to sve. Zašto se ljudi sećaju? Zato što, eto, seću se, jeste bilo loše, jeste bilo sve, ali bilo je momenta kad je bilo dobro. Ljudi su pre svega bili drugačiji, razumeš. Čak i onaj komšiji s njim kad se posvađaš, baš si se posvađao od srca, razumeš. Ono. Nije ko stranci, ne znaju ko mu živi pored, razumeš, i odmah ga prijavi i šta ti ja znam i te gluposti, razumeš. Onda se bar se posvađaju ljudski, razumeš, ono, jedan drugom, ja tebi i ti meni, pa ajde nikom ništa, razumeš. Tako da, to je taj neki moment koji je kod ljudi prisutan, ta nostalgija na ta sva bolja vremena i to se, jel, u 90-im, jako je bilo loši, šuvijek nam je ostao iz 80-ih, ona neka ta, nije bezbrižnost, ali kako to da kažem, ljudskost, ajde. E, posle se to vremeno, kako su dolazile ove tehnologije, ovo se to se sve polako gasilo, naravno, radilo se na tome, neko na tome debelo radi, ne bi sigurno ulago tolika sredstva da nema uspeha. I eto, došli smo danas u tu situaciju da ljudi više gledaju te medije i da gledaju, pa i ovo, evo sad i ovu emisiju, znači nego što će stvarno da izađu da se nešto potrude i da uradi. Zato ja nikoga ni ne zovem da mi se pridruži, znači kao pridružite mi se organizaciju. Ne, idem namerno sam. Ne treba mi niko. Da bi pokazao ljudima da jedan čovjek može, samo treba da kažeš hoću, bre.
Hoću da završim i to je to. Jedno ne rešava sve. Neću da se povinujem sistemu, idem da rešim to i gotovo. I može da se uradi. Ko hoće, neka pogleda to, kaže moj video kanal, odnosno YouTube kanal, samo ukuca Savić Bojan i vidjet će svaki problem koji je bio. Znači, evo ga problem, evo izvolite rešenje. To se desilo. I imao jednom momentu sam rekao, isto bio za policajce, rekao, znam da će unutrašnja kontrola kaže da nije kriv. Neće, sigurno ga optužiti, tako i bilo. I onda sam ja rekao, sad ja nemam nikakve moralne obaveze da ja poštujem policiju, kad oni neće da ispoštuju sve, sad ću tek da počnem. I tako i bilo. I bit će i dalje. Eto, to je. I na kraju, Bojane, da li bi ti bilo drago ako bi se vratila ova moda, ovo što ti imaš na tone, kako kažeš. Mm. Da li misliš da će se jednog dana vratiti opet ova moda? A ne treba se vraća moda u neka tom moda smislu. Neka moda se vratila koja je bila ranije. Pa ne, vidim, moda ti je ciklična. Uvek se, znači, kruži, uvek se vraća i 70. i 80. i zvoncare i tako dalje, i tako dalje. Ono ko su bile 70. pa je bilo jedno vreme 2000. jer tako, devojke su nosile one zvoncare i tako. Ovo neće se vratiti u smislu da ćeš ti sad to da nosiš, ali nosit će iz fazona, na primjer. Evo ti sad klinici, ja napravim žurku, dizar žurku, oni to obukuju i krenu od kuće da dođu da u tome. I sad to je fora, razumeš? Znači, ne nose svaki dan, nego nosi za neku specijalnu priliku. Onda ih neko vidi u gradu stari, pa kao popriča s njima vamo tamo, znaš, vidi to i seti se tih nekih stvari, ali to je samo tako uz neke posebne prilike, ali neće se vratiti kao moda da će sad svi to da nose. Prvo, nemaju da kupe to. Svaki dan ja imam pitanja na stranici, brate, gde ima se kupe trenerke, gde hoćeš da prodaš trenerke? Ja sam rekao, komadi iz moje kolekcije ne prodajem, to ostaje do kraja tu i to je to. Ali stalno me pitaju gde ima se kupi, gde ima. Svi da kupe, da to se, i onda, i to je problem, nemaš gde baš da nađeš. Ja im objašnjam, tražite po internetu, po buvljacima, po second hand shopovima, na pijacama, uvijek se nađe neki komad, ali morate da šetate stalno, ne možeš dođeš i da kupiš odmah. Znaš, mora se seti neko kome to stajalo u ormanu 20 godina, kaže šta će mi pa da izbaci napolje pa da završi na tezgi da bi ti to kupio, razumiješ? A to moraš da juriš. Koliko sam ja jurio i prepešačio i sve to je, znaš. Ali kažem ti, opet to je bilo za potrebe snimanja toga svega koje se posle proširilo dalje. Mene su posle zvali za razne ove i domaće i strane filmove i za muzičke spotove i svaki spot koji se radio vezano za trenerku uvijek imao veliki broj pregleda. Eto, taj, znači, što su uradili, znači, Mortal Kombat, oni su punk metal band, izašli su u mainstream, imaju, koliko imaju, milion i skoro 2 miliona pregleda, znači, na tome svemu, je li tako? Ali ima tu i taj moment što smo snimili to sve što je bilo autentično za to vreme, skidanje patika, tuče, levo, desno, i onda se ljudi čak i toga sećaju kao, jao, vidi, ovo skidali patike, razumeš? Čak i da je to loš, oni se smeju na to, razumeš? Opet je to neki deo, eto, to smo proživjeli tad, pa i bilo je šta vremena, sastavni deo tog vremena i to je to. Eto, tako da to je ta neka priča što bi bila vezana za te 90. Ali to je, moram znači da kažem šedanput, to je znači današnje vreme nije šabanija, nego je bunt. Bunt protiv ovih novih vrednosti koje nam se nameću. Eto, to je to. Bojane, hvala ti mnogo što si bio naš gost. Hvala što ste me pozvali, bilo mi je drago da mogu da podelim sa vama ovake neke informacije da ljudi saznaju to. Nešto malo više i to je to. Eto. Poštovani gledalci, bila ovo emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.